omiljenih zapada Hašim Tači premijersko mesto zamenio rešetkama specijalnog suda za ratne zločine u Hagu, a na današnji dan, pre 14 godina, proglasio nezavisnost pokrajine koju su institucije u Beogradu odmah poništile. Gde smo danas? Koalicija oko socijalista za gradonačelnika Beograda kandidovala Tomu Filu. Dačić poručio, bit će advokat svim građanima. Aktivisti i kandidati SNS-a predali rekordnih 58.000 potpisa za listu Aleksandar Vučić, zajedno možemo sve. Nakon tri godine je nađena devojčica Paisley Schultis u Americi. U Srbiji trenutno ne znamo sudbinu 110 nestalih lica, a među njima takođe ima i deca. Devojčica iz Beograda u tri nedelje dva puta imala koronu. Pitamo lekare da li je to produženi COVID ili je reč o novom soju koronavirusa. Propalo predskazanje rata na istoku Evrope. Ruske trupe se povlače nakon vežbi sa Belorusijom. Diplomate iz Vašingtona traže dokaz o povlačenju, a oni iz Moskve potvrdu Bajdena o dobrim namerama prema ruskom narodu. Dobro jutro, dragi gledalci. Danas je četvrtak, 17. februar. Dani praznovanja su iza nas, a ako ste ipak uspeli svojite neradne dane sa vikendom, onda uživajte u toj čaroli, naravno uz jutarnji program Kurir televizije. Ja sam Goran Anđelković, u opravdanom odsustvu Olje Lazarević, pokušat ću da budem dobar domaćin zajedno sa Anastasijom Žanović u trećem satu redakcije, kao i Jelenom Kovačević, Marijom Čanković i Predragom Žamokom. A sad evo i najvažnijih tema koje ćemo obrađivati sve do 10 sati. Na današnji dan, južna srpska pokrajina potpomognuta od zvanične Vašingtona krenula je putem sa proglašenjem nezavisnosti. Zakazana je vanredna sednica Skupštine u Prištini i premijer Hašim Tači je bio glavni akter. Njegovo nasmejano lice bilo je na ekranima svih svetskih televizijskih mreža. U Beogradu su organizovani protesti, a 38-godišnji političar koji je danas predsednik Srbije, dakle Aleksandar Vučić, još tada je rekao, nije završeno. Kao što je za vas Kosovo i Metohija nezavisna država, za mene Kosovo Srbija. Nasmejano lice Tačija sada je iza rešetaka specijalnog suda u Hagu. Specijalni izaslanik za Balkan, Gabriel Escobar, pred Senatom je govoreći o poseti Balkanu između ostalog rekao na Beogradu i Prištini je da utvrde kako bi zajednica srpskih opština mogla da izgleda. Ali ne sme da ugrožava suverenitet Kosova i Metohije. Čiji stavovi su ostali isti, čije pozicije su se promenile, šta se desilo sa svetom oko nas? Razgovarat ćemo o tome sa našim gostima vrlo uskoro. Advokat Toma Fila bit će kandidat socijalista Zelenih Srbije i Jedinstvene Srbije za gradonačelnika Beograda. Predsednik SPS-a Ivica Dačić veruje da će Fila biti najbolji advokat svih građana Beograda. Socijalistička partija Srbije predala je sinoć Republičkoj izbornoj komisiji liste kandidata za parlamentarne i lokalne izbore. Uz listu Ivica Dačić, premijer Srbije, predato je više od 20.000 potpisa birača koji su listu podržali. Izborna lista za gradske izbore naziva se Ivica Dačić, premijer Srbije, Toma Fila, gradonačelnik Beograda, a listu su predali lično Ivica Dačić i Dragan Marković Palma. Nešto ranije listu sa 58.000 potpisa građana predali su predstavnici SNS-a. Lista je pod nazivom Aleksandar Vučić, zajedno možemo sve. U prvom redu bili su poverenica Beogradskog odbora SNS-a Ana Brnabić, prva na listi Danica Grujičić, glumac i kandidat za poslanika Lazar Ristovski. A kao što je poznato, izbori su 3. aprila, a mi ćemo i ovo jutro govoriti o političkom životu Srbije. Šta bi trebalo unaprediti? Šta je politička realnost? A šta prazan prostor za ulazak opozicije? Razgovarat ćemo. Devojčica iz Beograda, učenica 3. razreda osnovne škole, u tri nedelje dva puta imala COVID virus. Ona se najpre izlečila i vratila u školu, ali je
ubrzo opet obolela na čuđenje i neverujuće lekara i porodice. Šta je tačno u pitanju? Niko ne zna. Dva različita soja korone, produžena pozitivnost ili možda nešto treće. Doktorka Olivera Ostojić, načelnica dečje bolnice u KBC Dragiša Mišović, koja je sve vreme inače u COVID sistemu, za Kurir objašnjava da ima dece koja su i duže vreme od nekoliko nedelja pozitivna, pa čak i da nemaju nikakve simptome. Uglavnom su deca koja imaju neke hronične bolesti duže pozitivna jer im je slabiji imunitet. Vrlo je moguće da je ovaj slučaj zapravo slučaj produžene pozitivnosti na COVID-19. Šta sve ovo znači, razgovarat ćemo danas u okviru redakcije sa našim gostima. A priča o invaziji Rusije na Ukrajinu bila je ispostavila se samo medijski spin za nadjačavanje dve supersile u njihovo međusobno pozicioniranje pred razgovore o novoj bezbedonosnoj arhitekturi. Uprkos saopštenjima, snimcima i potvrdama ruskih vlasti da su vojne vežbe duž granice sa Ukrajinom završene i da se vojska povlači, kao i tvrdnjama da ne nameravaju da napadnu suseda, Zapad je i dalje sumnjičav, ali je Moskva ironična. Ruski ambasador u Evropskoj uniji Vladimir Čizov poručuje kako ratovi retko počinju u sredu, naravno ironično, a portparolka Kremlja Marija Zaharova zatražila je od zapadnih medija raspored ruskih predstojećih invazija da može da planira odmor. Šta se dešavalo, znamo, ali ne znamo ko je odneo pobedu u ovom medijsko-diplomatskom nadječavanju. O tome ćemo razgovarati sa našim gostima pred kraj prvog sata. A pravu pometnju u medijima i na društvenim mrežama izazvala je vest da je poznata manekenka Jovana Švonja Đorđević, inače supruga bivšeg zvezdinog fudbalera Filipa Đorđevića, zaustavljena na autoputu pošto je na mestu gde je ograničenje 80 km na čas vozila čitavih 196 km na sat. Najgore od svega je činjenica da je u robusnom BMW-u vozila svoju maloletnu decu od 4 i 6 godina. Kada je u pitanju Crna hronika, klan Belivuk, Miljković i dalje u žiži. Iz dana u dan javljaju se nove informacije o najsurovim zločinima ovog klana, a naša Marija Čanković zasigurno zna nešto više detalja i danas obrađuje ove teme. Marija, dobro jutro, prevashodno. Tako je, Gorane, dobro jutro i tebi i svim našim gledaocima. Baš kao što si ispomenuo, pošto smo i juče obrađivali temu Veljko Belivuk, Marko Miljkovića, izgleda kako stvari stoje da ćemo to raditi i u narednim danima, jer je prema nezvaničnim informacijama do kojih je došao Kurir, najverovatnije njihov klan uskoro bi trebalo da bude osumnjičen za još jedno ubistvo i reč je o muškarcu sa spiska 11 nestalih, o čijim se sudbinama gotovo ništa nije znalo sve do 4. februara prošle godine kada je ovaj klan i uhapšen. Također, prema nezvaničnim informacijama, kada je reč o tom ubistvu za koje bi oni trebalo da budu osumnjičeni, reč je o fitness instruktoru Jovi Kecmanu, koji je nestao u septembru 2020. godine. Inače, zbog toga su i uzeti DNK tragovi njegove porodice da bi se uporedili sa nekim tragovima koji su pronađeni u kući u Ritopeku. Međutim, ti tragovi, tačnije ti DNK analiza se nije poklapala sa tragovima koji su pronađeni tamo, ali se kasnije došlo do drugih dokaza koji takođe opravdavaju ove sumnje. O svemu tome opširnije će nam reći i profesor bezbednosti Ratomir Antonović. Dobro jutro, profesore. Šta vi kažete na ove sumnje? Pretpostavljamo da će se one ispostaviti kao tačne. Rekla sam već da je došlo do nekih drugih dokaza, pošto se ove DNK analize nisu poklapale. Svakako, ja mislim da smo samo na početku otvaranja jedne Pandorine kutije i da ćemo u stvari tek naći mnogo još dokaza koji će uputiti na možda i tih 20. Možda se radi o većem broju ljudi koji su nestali i likvidirani od strane klana Velje Belivuk. Dakle, radi se o jednom veoma složenoj kriminalnoj organizaciji koja je na vrlo svirep i surov način izvršavala svoja krivična dela. Dakle, govorimo o jednom visokom stepenu surovosti gde su oni na brutalan način uništavali tragove. Tako da to u velikoj meri otežava otkrivanju i utvrđivanju da li su zaista ta lica ubijena u kući u Ritopeku ili na nekom drugom mestu, ali svakako jasna je veza između njihovog nestanka i delovanja ovoga klana.
I obično na isti način otprilike oni i rade. O tome smo baš juče razgovarali sa advokatom Ivanom Ninićem. Malo pre sam vas i pitala, to je ovaj spisak 11 nestalih. Da li smatrate da će i dalje nastaviti, kao što ste rekli, da se otvara ta Pandorina kutija i da su i ostali njihove žrtve? Svakako ja očekujem otvaranje i dalje nekih novih saznanja i očekujem da ćemo u neko skorije vreme saznati ko je još bio žrtva klana Velje Nevolje, ali svakako moramo sačekati da istraga se završi do kraja. Istraga će sigurno duže trajati nego što je to inače slučaj, zato što su ovi pripadnici klana veoma vešto i sigurno sakrivali svoje tragove, a dok se ti tragovi ne nađu, mi ne možemo ni govoriti čak ni o indiciji sumnje, već su to samo neke pretpostavke. Dakle, to je, da kažemo, sada i pretpostavka za Jovu Kecmana. Upravo tako, Jovo Kecman je jedan od nestalih i pretpostavljamo da je i on bio žrtva klana Veljka Belivuka. Samo da bi došli zaista do saznanja, moramo da utvrdimo da li je i postojala neka veza između njega i pripadnika klana, i ako se utvrdi da je postojala ta veza, da se utvrdi kakvog je karaktera bila ta veza. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru, gospodine Antonoviću. Ja pretpostavljam da ćemo se mi uskoro ponovo i videti, zato što, kao što je i profesor rekao, otvara se Pandorina kutija i iz dana u dan je sve više informacija o potencijalnim žrtvama ovog klana. Gorane, toliko od nas za ovo uključenje, a mi se vrlo uskoro čujemo i vidimo ponovo. Marija, hvala ti puno. A Milan Boren odbranio je čak 4 penala za plasman Crvene zvezde u četvrtfinale Kupa Srbije. Domaći su na Marakani posle 0-0 u regularnom toku meča tek u 6. seriji penal ruleta srušili Radnički iz Niša. Bilo je napeto u samoj završnici, viđeni su i crveni kartoni, ali nešto što ne priliči u sportskom duhu. Opširnije u današnjem Kuriru. A fudbaleri Partizana večeras protiv Sparte u Pragu igraju prvu utakmicu 16. finala UEFA Lige Konferencije. Trener Aleksandar Stanović nada se najboljem u Češkoj. Svaki rezultat u Pragu koji nam daje mogućnost da u Beogradu overimo plasman u narednu fazu takmičenja za nas je pozitivan, istakao je Stanović. Crvena zvezda će preskočiti ovu rundu u Ligi Evrope, zahvaljujući prvoj poziciji u jesenjoj grupi i direktnom plasmanu u osmini finala. A izjava selektora košarkaša Srbije Svetislava Pešića da ne bi imao ništa protiv da u budućnosti stranci sa našim pasošem zaigraju za našu reprezentaciju, podigla je priličnu prašinu. I već sada bi mogla da se sastavi dobra petorka od naturalizovanih Srba. Stranci su uglavnom dobijali pasoše da bi mogli da nastupaju u Kupu Radivoja Koraća kao domaći igrači, s obzirom na to da u ovom takmičenju postoje ograničenje i pravo igranja. Pa hoćemo li posle Daniel Page i Yvonne Anderson imati stranca i u muškoj košarkaškoj reprezentaciji, ostaje da se vidi. Jedno je sigurno, nikada u istoriji za Srbiju nije igrao neko ko je rođen van ovih prostora. A Dušan Vlahović našao se prethodnih vikenda na udaru navijača Atalante koji su ga vređali na rasnoj osnovi. Sve ono što je u prvom delu sezone Srbin preživeo u dresu Fiorentine, sada je morao ponovo da prođe ovoga puta kao fudbaler Juventusa. Inače, juče se i legendarni Italijan Del Piero našalio sa Vlahovićem kako će morati da mu plati odštetu zbog kopiranja njegovog radovanja kod golova sa onim ispaženim jezikom. Simpatično i zanimljivo. Da, bio je to kraći blok sportskih vesti, a evo sada da čujemo i kakvo nas to vreme očekuje danas. Prevashodno, dobro jutro je našoj Jeleni Kovačević. Dobro jutro, dragi Gorane, i dobro jutro svim našim dragim gledocima. Prolećne temperature u februaru i dalje se nastavljaju. Maksimalna dnevna temperatura za danas u Srbiji očekuje se do čak 19 stepeni. Dakle, ponovo nam stiže topliji vazduh u ove naše krajeve i upravo zbog toga očekuje se pretežno sunčano i toplije vreme tokom većeg dela dana širom naše zemlje. Ovog jutra će na severu zemlje biti samo uslova za slabiju kišu. Jutrena temperatura je od minus 5 stepeni, koliko je izmereno u jugozapadnom predelu naše zemlje. Najviša dnevna temperatura, kao što sam već spomenula, očekuje se do čak 19. Dakle, napolju je trenutno umereno do potpuno oblačno u gotovo svim krajevima zemlje i upravo je tako i kod nas u Beogradu. Moguće je kiša u narednih nekoliko sati, ali će već tokom dana doći do razvedravanja. Čak možemo da očekujemo i sunčane intervale i to sa maksimalnom temperaturom oko 15 stepeni u glavnom gradu. U danima pred nama takođe možemo da očekujemo sunčano i toplo vreme i temperature iznad 15 stepeni. Toliko vremena za sada, vidimo se ponovo nakon 8 sati sa nešto opširnijim informacijama i najnovijim o vremenu. Hvala ti, Jelena, hvala.
Kurir današnji posle dvobroja, danas je izašao regularan broj i pregršt zanimljivih tema, intervjua i tema koji su žiži zapravo donosi današnji Kurir. Predlažem da pogledamo i naslovnu stranu. Centralna priča na naslovnoj strani je analiza stručnjaka. Matej više ne izgleda ovako. Ako je živ, prepoznaćete ga po plavim očima i razmaku između zuba. Maja Jovanović iz Biroa za borbu protiv trgovine ljudima objašnjava za Kurir da bi Splićanin od nestanka do danas mogao prilično da promeni lični opis. Naravno, tu je i priča sa rubrike Politika. Rekordno, SNS prvi predao listu za parlament i Beograd za oko 3 sata prikupili čak 58.000 potpisa. I svakako tu su priče sa rubrike Stars. U centru pažnje je Anastasija, s obzirom da je eto raskinula vezu sa svojim dečkom, i Petra Divac koja u ispovesti otkriva: Niša Saveljić me seksualno uznemiravao, imam traume za ceo život. Predlažem da kupite današnji Kurir i pogledate sve ovo što sam nabrojao i pročitao sa naslovne strane, mada kažem, mnogo toga ima i što nije stalo na naslovnu stranu, pogotovo na onim Stars stranicama, o čemu će nas više obavestiti i naša Anastasija Čanović. Dobro jutro, Anastasija. Jutro, Gorane, dobro jutro, naravno. Radujemo se tvom trećem satu. Svi zajedno jeste, danas ćemo u delu zabave slušati, govoriti o određenim temama. Evo, kada si pomenuo Petru Divac, malo pre sam baš proveravala, pre nego što smo se našli, dakle i pre nego što je počela emisija, proveravala sam domaće portale i, dakle, ekskluzivnu ispovest koju je Petra dala za Kurir su apsolutno svi mediji u Srbiji preneli, tako da ona je odlučila baš da progovori za Kurir o svemu onome što se dešavalo u proteklom periodu. Znate, pisali smo već, mi smo zapravo i otkrili tu informaciju i zašto je došlo do tuče između akterove priče, ko je bio kriv i tako dalje, i pisat ćemo nadalje, naravno, i kada je reč i o fizičkom nasilju, o seksualnom i o mentalnom i o bilo kojem drugom, tako da, eto, danas u Kuriru čitajte ekskluzivnu ispovest Petre Divac. A osim o ovom slučaju, danas ćemo govoriti i o seriji Kolo sreće, budući da, eto, gledate svakog dana, tako da ćemo sa glumcem Ivanom Ivanovim porazgovarati u studiju o celoj seriji, kako to zapravo izgleda kada se ugase kamere, kakva je saradnja između glumaca, a to ćete sve slušati u onom našem delu zabave. I sada ćete i pogledati šta vas čeka do kraja emisije. Tuga. Tačno 3 godine od stravične nesreće. Film Leto, kada sam naučila da letim, stiže u bioskope. Vraćamo se aktuelnosti. Neretko čujemo da su neki ljudi više od jednom preležali koronavirus. Do sada to je bio slučaj samo kod odraslih osoba, nešto kao da nismo čuli za takve slučaje kod najmlađih ili se varamo. Od kada smo u talasu Omikron soja spoznali smo lako zaražavanje dece, shvatili smo, nažalost, da se korona vraća i kod dece posle samo 2 do 3 nedelje. Koliko je čest slučaj ponovne zaraze koronom kod dece, da li postoji način da se to primeni na vreme, šta je uopšte Sputnik Light i kome je namenjen, da li je uskoro kraj korone i kako izgleda epidemiološka situacija u svetu, o tome ćemo razgovarati sa Sašom Milićevićem, pedijatrom, prevashodno dobro jutro. I da napomenem da ćemo putem Vibera i Vibera u program uključiti i profesora doktora Sergija Boljevića, šefa katedre patologije na Sečenskom univerzitetu u Moskvi. Vidimo da imamo vezu sa Moskvom, pa predlažem da ipak krenemo od Moskve. Prevashodno dobro jutro, profesore. Dobro jutro. Moskvi, kada je reč o pandemiji, kakva je slika u glavnom gradu Rusije? A sada, kod nas, već smo mi zaustavili tu, tako da kažemo, taj talas omikrona koji je bio vrlo žestok, brz. Tako da kažemo, mi smo se spremili, jer uvijek kako nas dolazi kroz 2, 3, 4 nedelje posle zapadne Evrope. Tako da smo bili gotovi i sada, recimo, imamo negde oko 10.000 zaraženih, iako je na piku pandemije, mislim, toga omikrona, bilo 25.000. Svaki dan polako pada, situacija pod kontrolom, tako da sada u danom momentu mislim da smo dobro se držimo i da će to u nekom periodu ipak da se zaustavi potpuno. Kurir danas donosi priču, dakle, posvećenu najmlađima, zapravo da eto i najmlađi se zaražavaju 2, pa čak i 3 puta COVID-om. Kakva su vaša saznanja kada su u pitanju najmlađi i opšte iskustva iz Rusije? Vidite, akademik Ginzburg, direktor Instituta Gamaleja, sad je htio da krene u ispitivanje, kliničko ispitivanje vakcine od 6 do 11 godina.
i on nije mogao da nađe ni jedno dijete da nije imalo antitela protiv korona. To znači sva djeca, faktički, govorim sad u Moskvi, jeli, su predržala kolonu ili su to bilo sa nekim simptomima ili besimptomno, mogli su i nekoliko puta da preleže. To jest, klinička ispitivanja sada treba da radimo sa nekim drugim protokolima, to jest da već kod neke djece, recimo tamo 100 jedinica i niže, ako je, ako su ta antitijela, onda ćemo da računamo kao da ih nema. To jest, vidite, djeca su tu, eto, pokazala se kao vrlo, da ne kažem da su teško, bila i teški nekateri slučajeva, ali ipak su oni lakše to prenosili, ali između sebe su se svi pozaražavali. Svi su se zarazili u školama, vjerojatno tamo neko, možda i u dječjim vrtićima, tako da mislim, eto, ja mislim da to sudi tako. Očito je svuda tako. Šta da možete reći o Sputniku Lajtu? Dosta se priča o njemu i šta je uopšte o Sputnik M, ako se ne varam, i kome su oni namenjeni? Sputnik M, to je ova dječja vakcina koja sada ide. Ona se primenjuje kod djece od 12 do 17 godina. To su kliničke ispitivanja prošla. Ona je registrirana u Rusiji i ona se primenjuje kod djece. A od 6 do 11 godina sada treba da krenemo i to je Sputnik M. To su faktički doze Sputnika V 5 do 10 puta manje. Sve ostalo isto, samo što su doze daleko manje i onda se ona primenjuje kod djece. Što se tiče Sputnika Light, evo ja ću vam reći, imali smo jučer sastanak isto u Institutu Gamaleja, to je sad najefikasnija vakcina kao booster. Najefikasnija. Ona drži 3 mjeseca 100%. Jutre smo imali sastanke, znali, znamo, ja neću sad pričam da umaram narod, to su sve mehanizmi, patogenezi. Kako ta vakcina, baš ta, Sputnik Light, pomaže i omikronu i drugim vrstama, tako da kažem, drugim ovim sojevima. Ona drži stvarno udar 3 mjeseca kao minimum, možda i više, vidjet ćemo kako će to biti. Sve ostale vakcine pokazali su kao slabije. Pojasnili ste nam. Profesore, predlažem da ostanete na vezi da u razgovor uključimo i naše goste u studiju. Doktor Milićević, kakva su vaše iskustva iz ugla pedijatra sa ovim što i donosi današnji kurir sa višestrukim zaražavanjem dece, prevashodno na čim mislimo na ove najmlađe? Jeste, ima deca. Dolazi određen broj roditelja sa ponovnim infekcijama i onda su malo zbunjeni. Obično, kad treba negde da putuju, pa urade test, pa kažu, vidi, opet je pozitivan, a bio je, recimo, pozitivan pre 2 meseca ili čak i kraće. Očigledno da je taj imunitet kod dece specifičan i u tom smislu što da je dobar, da s jedne strane zaista dečiji organizmi mnogo bolje podnose, ovo što kaže profesor, mnogo bolje postoje, naravno, slučaj. Otuda čini mi se da nismo pričali o tome, samim tim nije bilo toliko slučaja kao... Da, nije bilo mnogo. Međutim, sad je malo neobično to da se pojavljuje ponovno, da se pojavljuje ta neka vrsta reinfekcija. Zbog čega se to događa, još uvijek niko tačno ne zna. Ali je dobro da i ta reinfekcija takođe dobro se podnosi. Dakle, to su klasične prehlade. Drugo, dijete može da bude potpuno asimptomatsko. Dakle, ne mora uopšte da ima sasvim slučajno da se to otkrije. To sam htio da pitam, kakvi su simptomi za taj drugi put? Da, isti. Mogu da bude apsolutno bez simptoma, pa roditelji hoće da testiraju dijete zato što su, recimo, bili na rođendanu nekom gde je bilo zaraženih, ili baka ili deka su se zarazili, pa onda hoće čisto dura da kaže, ne veram, ali uradio sam, kaže, ali sad ne mogu da veram da je pozitivan. Tako da toga ima. Zaista, nekako je imunitet još uvijek nedovoljno, tu jasno zbog čega se događa, ali je sreća da ipak organizam drži tu infekciju pod kontrolom i retke su neke teži oblici, a također je onaj post-covid sindrom nekako kod dece mnogo bolji, mnogo se bolje toleriše i manje. Kakav je taj post-covid kod dece? Pogotovo sada kada imamo slučaj da su se deca i po 2 puta zarazila koronavirusom, kakav je uopšte, kako se pokazao post-covid? Da, recimo starije dece, najčešće se ispoljava odliku nekog zamaranja, tu su oni klinici koji idu na treningi, koji jedva čekaju da odu na trening, i onda primete da, kaže, nemam snage, nekad se desi da ta deca imaju tahikardiju, a mlađi pacijenti obično imaju slabiji apetit, neraspoloženi su, nekada se desi da tu postoji i dijareja, jednostavno, što kažu roditelji, još uvijek nije onako svoj. Tako da zavisi od uzrasta i zavisi od imuniteta deteta, nekad i promakne. Drugo, postoje različite druge infekcije, ovi obični, da tako kažem. Sad su nam ovi virusi ostali i postali obični, po znacima navoda. Tako da nekad dete dobije tu infekciju, klasičnim neki rinovirusom, nekom infekcijom običnom, tako da ne može čovjek odmah da utvrdi da li je tu pitanju ponovo infekcije ili je to post-covid, ali sreće da se to ipak dobro toleriše i zaista ne znam šta bi bilo da i deca ponose loše. Srećem, pa je tako. Inače, evo, pitao sam profesora iz Moskve o Sputniku Lajtu i vas bih da pitam, jer sve češće se pominje long covid. Ako se ne varam, primaju ga, vidimo, u nekoliko zemalja deca koja
nisu uopšte imale koronu ili im ispravite ako grešite? Jeste, upravo ste, jeste, imam... Šta je uopšte long COVID? Šta je... Tako kaže, long COVID. Jeste, da. Znate, postoje, to su različite forme vakcina koje se prilagođavaju sad kako vreme odmiče, kako se više upoznajemo sa virusom, koje se prilagođavaju zapravo što dužoj zaštiti i što efikasnijoj. Jer mnogi ljudi kažu, zašto da se vakcinišem kad mogu ponovo da se zarazim? Ili kažu, recimo, evo, navode primjer, recimo, neko se vakcinisao pa je završio u bolnici i onda malo se ljudi zbune, malo gube poverenje onda u vakcinu, tako da naučnici sad pronalaze različite podvrste tih vakcina koje će imati efekat i ne samo duži, nego koje će delovati na što veći broj tih podtipova. Nadamo se da neće neki novi soj da se pojavi. Da, da. Nikad se ne zna. Malo čudan izraz, long COVID i... Jeste, da. Dvosmisleno može da zvuči. Jel se on primenjuje? Počeo kod nas da se primenjuje? Kod nas jeste, ali jeste, jeste. Mada su još uvijek su... Da, roditelji. Nedovoljno su upoznati. Da. Da. Tako da toga ima. Profesore, dok ćemo ponovo vas u razgovor, eto, pričamo o long COVID-u koji je zastupljen u dosta zemalja širom sveta, rekao bih. Kakvo se iskustva iz Rusije, jel se upotrebljava u Rusiji kod najmlađe dece? Sad se kreću kliničke ispitivanje bukvalno na ovoj nedelji. Vakcine koja sadrži proteine S raznih štamova, raznih sojeva koronavirusa. Klinička ispitivanja, ona ne sadrži genom virusa, sadrži molekularne, tako da kažemo, konstrukcije koje su potpuno iste kao kod koronavirusa. I onda će ta vakcina, ona će biti do kraja godine, klinička ispitivanja će se završe i ona će moći da se primenjuje pri svim sojevima. Znate, to jest neće morati da se gleda da li je tamo omikron ili delta, ona će se primenjivati pri svim sojevima istovremeno. Ja mislim da bi to bilo ovako, da kažemo, jedna dobra ovako, tako da kažem, progres. I drugo što bih htio da kažem, u martu bit će zaregistrirana kod nas još jedna vakcina, što se toga tiče, kak raz long COVID, ona, ja mislim, baš to odnosi. Jer ona ne stimuliše obrazovanje antitijela, ona stimuliše ćelijski imunitet. A kako mi znamo, ćelijski imunitet je glavni u suštini. Druga je stvar što mi sad nemamo laboratornih, ovako da kažemo, sposobnosti da to izučavamo kod svakog čovjeka. Ali ako mi možemo da stimulišemo ćelijski imunitet, mi smo, što se kaže, završili priču sa koronavirusom. Eto, ta vakcina se pokazala u prve dvije faze ozbiljna, da nije niko zabolio koronavirusom, bila je dosta efektivna, šta će biti dalje, vrijeme će pokazati, ali ona će biti zaregistrirana u martu i ja mislim da ćemo onda posle toga široke grupe ljudi vidjeti kako će ona utjecati. Jasno. I ajde da pitamo i to, s obzirom da često mi pominjamo taj početak kraja COVID-a. Kako se vama čini sada, eto, u februaru 2022. godine, da li je najgore prošlo i da li možemo uskoro očekivati zaista kraj pandemije? Pa ja uvijek govorim da je to nezahvalni prognoze, ali meni se čini ako ga stavimo kao sezonski grip, da će to biti najbolje. Do ljeta mi ćemo uspjeti nešto da napravimo, ja mislim. Ali nikad se ne možemo, da se zaštitimo od novih sojeva, shvatite. Uvijek može nešto da udari ponovo i onda ćemo opet da se mučimo, opet ćemo da radimo, opet ćemo da gledamo. Zato ja kažem, neke vakcine koje mi sad radimo, one baš su da mi uspijemo profilaksu da napravimo. Da ako dođe novi soj, da možemo protiv njega da se borimo. Da su odmah spremni. Eto, to je to. Ako to mi uspijemo da napravimo, mi ćemo napraviti dosta mnogo. Ali eto, nadam se, ja sam ipak postao optimista u posljednje vrijeme, da ćemo do ljeta ovo ipak da uspijemo da zaustavimo. I mi smo optimisti, nekako pokušavamo bar da širimo taj optimizam, ali uvek nas sapletu ovakve priče i ovakve informacije poput ove koje ima i današnji kurir. Doktore, kakva su iskustva u regionu i u svetu? Znamo da pojedine zemlje su uvele čak i obaveznu vakcinu, kada opet pričamo o deci. Konkretno, evo sad imamo ovde primjer Švedske, zapravo Škotska. Škotska će ponuditi vakcine protiv COVID-a deci od 5 do 11 godina. I znamo za takve primjere još u nekim zemljama. Da li se nešto kod nas razmatra o vakcinaciji konkretno? Pa razmatra se o tome, ta odluka kod nas još nije doneta, ali razmatra se o tome jer se pokazalo da je ta vakcina ipak najbolja zaštita. Sad, dečja populacija je malo specifična zbog toga što to razvojno doba, dete zapravo, što kažu, nije
čovek u malom, već i po svojoj fiziologiji i patofiziologiji dosta razlika od odraslog čoveka. Tako da je zbog toga ispitivanja u dečoj populaciji su uvek dugotranija i nekako osjetljivija, pipavija. Tako da zbog toga to ispitivanje uvek ide malo sporije. Nekako su uvek poslednja deca uvode. Pa roditelji vratno i dalje imaju strah. Jeste. Je li razuman i opravdan taj strah? Ne znam kakve iskustva imate i kakve savjete im dajete. Zvonite se dosta zbunati zbog tih različitih informacija. Znate, imate roditelja koji se plaše bolesti, a imate roditelja koji se plaše vakcine. I prosto ih ima zaista i jako je teško, jako im je teško da se orijentišu, zato što različite informacije dobije onda međusobno, znate, priče. On često se postavlja ono pitanje, eto to, zašto bi se vakcinisao, kad vidiš da može čovjek da se razboli. Da li su ipak te kliničke slike daleko, daleko blaže? Ne postoji ništa za sad efikasnije. Bilo bi zaista idealno kad bi to postao neki lek koji mogu čovjek da popije. Da kaže, evo, dobio sam, popio ovo, kao recimo kada su u pitanju, na primjer, antibiotici. Najbezbolnije bi bilo tako. Jeste, šta se daje, ali nažalost ne, ovo je takav virus. I za sad jedino što može, to je veliki napredak, zaista, ta vakcina, sad još samo da shvatimo da je zaista to. Ozbiljnost. I evo da vidimo kakva je situacija u Moskvi po pitanju roditelja. Profesore, kako reaguju uopšte roditelji dece u Moskvi i Rusiji po pitanju vakcinacije? Evo, dao sam primjer Škotske, gde su uveli vakcinu i za decu od 5 do 11 godina. Pomenuo sam Švedsku, ali švedske vlasti su preporučile četvrtu dozu vakcine. U tom smislu sam hteo da se nadovežem i da pomenem Švedsku. Kako roditelji razmišljaju u Moskvi? Pa odmah da vam kažem, da ne mogu ja da kažem da smo mi baš ovdje napravili u tome baš da smo prvi u svijetu, da se ljudi vakcinišu. Bilo je svega do sad 42% vakcinisanih u Rusiji, dosta posto ljudi koji neće se vakcinišu, tako da je to i među roditeljima isto. Nisam ja džabe rekao da su ova djeca sva među sobom se porazražavala zbog toga što oni nisu vakcinisani. Mislim, iako smo mi kasnije od svih uveli vakcinu od 12 do 17 godina, bez obzira na to mogli smo dosta da vakcinišemo djece, ali ja ne bih rekao da to sad baš ide ono aktivno i da mnogi su se već i preboljeli to, ali sad ide recimo nešto novo, to dijete do pola godine recimo, da li treba se vakciniše. Tu kažu bolje onda se vakciniše majka i preko grudnog mlijeka ona će predati djetetu antitijela. Djeto vam je dijete do pola godine će biti isto kao vakcinisano. Tako mislim da postoje razni periodi u životu kada trebalo da dobiju tu vakcinu, ali ne bi ja rekao da smo mi neki tu sad prvaci svijeta u tome i da kod nas svi beže da se vakcinišu, iako bi trebalo. Trebalo bi, trebalo da se ljudi vakcinišu i tako, treba raditi s roditeljima, no vidit ćemo kako će biti. Jasno. Hvala vam puno, profesore, na uključenju i veliki pozdrav za vas i sve naše ljude u Moskvi i u Rusiji. Hvala puno. Hvala vam. Evo, doktore, možda sa ovime i da zaključimo, s obzirom da je u toku taj privremeni zimski raspust, kako se odrazi onaj januarski raspust? Je li bilo povećan broj pacijenata u pedijatrijskim službama? Posle tog raspusta? Bilo je, zato što deca su, sad su malo i ta slavlja učestalija, roditelji kažu, pa dve godine nisam slavio detetu rođenu, sad ću vala da slavim. I onda se desi da se to prenosi, ali zaista to može svugde da bude, eto i na treningu ili bilo gde. Dobro, kad ljudi idu na skijenje, su koliko toliko zaštićeni na samoj stazi, ali opet posto kad ljudi su željni, prosto druženje i nekako svi smo malo izgubili strpljenje. Međutim, čini mi se da će ipak virus ovaj malo da poklekne, ali ne sme čovjek skroz. Čini mi se tokom dana nekako malo se ohrabrimo, onda uveče kad pročitamo koliko je bilo obolelih i umrlih, onda ipak čovjek malo se opet vratimo nazad i ipak je još uvijek dosta veliki broj i hospitalizovanih, a nažalost i umrlih. Pa i ta ključna reč, oprez, eto, treba da bude nekako uvijek uz nas. Hvala vam puno na odvojenom vremenu. Hvala vam. Pomenuo sam raspust, da, zimski raspust za sve školarce završava se u nedelju i mada i dalje neizvesno kako će se od ponedeljka nastava odvijati, postoje indicije da će đaci od 5. do 8. razreda krenuti po tradicionalnom načinu, dakle iz đačkih klupa, a ne online. Zašto se čeka zadnji čas da se saopšti odluka školama i roditeljima, nije poznato, ali nadamo se da naš Predrag Žambok zna tačan odgovor i da će nam zapravo doneti taj odgovor. Dobro jutro, Gorane, dobro jutro svima koji nas gledaju. Kako se korona brojke smanjuju, tako i polako epidemiološke mere popuštaju, što se posebno odnosi na školarce,
Učenici osnovnih škola posle raspusta od ponedeljka vraćaju se u školske klupe, a šta će biti sa srednjoškolcima, reći će nam gospodin Milorad Antić iz Foruma srednjih stručnih škola. Milorade, dobro jutro. Recite mi, kako će srednjoškolci od ponedeljka da idu u školu? Pa je ovako, ja bih poželao prvo đacima raspust srećni da se vrate polako na obaveze koje imaju. Srednjoškolci, pošto je epidemiološka situacija izuzetno dobra, kada kažem smanjuje se broj zaraženih nastavnika, smanjuje se izuzetno broj učenika, pa bi trebalo da se vrate, makar kao 1. septembra, znači da idu u školu. A ono model onaj koji je bio 1. septembra. Prema tome, ja bih im poželio da što pre naprave plan rada do juna, odnosno do kraja školske godine. Nadamo se da neće biti ovakih epidemioloških mera koji su bile u prethodnom periodu, zato što je bilo veliki broj zaraženih nastavnika i đaka. I đaci, vratite se u školske klupe, nastavnici se očekuju, napravite plan i program da bi mogli uspešno savladati kako gradivo, tako i završite školsku godinu, naučili dobro zanate i gimnazijalci da se pripreme i za fakultet, osmaci se pripreme za malu maturu, već je vreme da to krenete da radite i na neki način uspešno završite i srednju školu, uspešno završite i malu maturu. Nadamo se da ovakvih situacija, kao što je bilo u prethodnom periodu ili neposredno pre 10-15 dana, da to se više neće ponoviti. Moja su predviđenja, u stvari priča sa kolege i koleginice i đaka, da toga više korona više ne postoji. Prema tome da im poželimo svi mi srećan raspust i početak školske godine, napravite plan i program, krenite da radite, krenite da malo učite, a napravite ozbiljan plan i program za završetak školske godine. Hvala vam, gospodine Antiću. Čuli ste, i srednjoškolci će da se vrate u školske klupe, a kao što je rekao gospodin Antić, nadamo se da je ovo kraj ovog pandemije, da je ovo kraj ove pandemije i da će sve početi uskoro normalno da funkcioniše. Studio. Hvala, Peđa. A zapadni mediji juče su zakazali rat u Ukrajini, ali su ga ruske trupe otkazale. Ukratko bi tako mogli da opišemo zbivanja na istoku Evrope. A ministri odbrane zemalja NATO-a raspravljali su o bezbednosnim izazovima s fokusom na krizu oko Ukrajine. U State Departmentu su potvrdili da nisu dobili odgovor na zahteve upućene Moskvi pre 15 dana. Istakli su informaciju o najavljenoj invaziji Rusije na Ukrajinu, zapravo da su tu informaciju dobili od agenata sa terena. U Moskvi sve doživljavaju sa dozom otvorene ironije, jer je jučerašnji dan D, kako se navodio, nekoliko puta bio najavljivan od početka same krize oko Ukrajine. O svemu ovome razgovarat ćemo u narednim minutima sa našim gostima. U studiju su novinarka Ljiljana Smajlović. Dobro jutro. Dobro jutro. I politički analitičar Zoran Milosavljević. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, gospođo Smajlović, kako da tumačimo? Jesmo li malo sluđeni oko čitave ove situacije, s obzirom da danima pa i mesecima pratimo dešavanja na istoku Evrope i, kako je rekao i predsednik Ukrajine Zelenski, sve ovo zapravo hibridni rat, a ne rat kakav zapravo najavljuju čitavo vreme zapadni mediji i uopšte čitav zapad? Da, u stvari nekih naročitih dešavanja i nema. Ono što postoji je ta ratna psihoza koja dolazi iz Vašingtona. Vi ste malo pre rekli podaci agenata sa terena. Sve najave rata podrazumevaju da mi prvo prihvatimo neke najave sa terena, nekih agenata o kojim ne znamo ništa. Nama se prikazuju mape sa žutim tačkicama. Ja svaku noć pred polazak na spavanje gledam te glavne vesti u Americi. Dakle, to su mape sa žutim tačkicama. Ljudima se objasni, ovo je 120.000 ruskih vojnika, 140.000, sad 150.000. Oni će da napadnu svaki čas, iako se radi o nekim telom manevrima koje su Rusi ranije objavili. Dakle, najavili. Dakle, imamo tu psihozu, ali znate šta se promenilo u Americi? Ne počinju vesti više sa time da je inflacija najveća u zadnjih 40 godina. Ne počinju vesti sa time da je predsednik Amerike u problemu, jer njegova stranka deluje kao da će da izgubi desetine mesta u američkom kongresu. Ovo je izborna godina za Ameriku, a predsednik Biden ima rekordno nizak rejting za sebe, ali i u poređenju sa mnogim demokratskim predsjednicima u ovom periodu. Dakle, ova svesna zavara i skretanje zapravo teme suštine problema na tlu Amerike. Da, pa dobro, tako, delomično je sigurno to.
Znači, ja sam našla prvi tekst o trupama koje se gomilaju na granici je objavljen u Washington Postu 30. oktobra prošle godine. Znači, ovo se postepeno stalno povećava. Ovo se inače dešava dva put godišnje od 2014. godine. Američki mediji kažu, eno, Putin se sprema za novu invaziju. Oni su stalno to držali. Ali ovaj put od 30. oktobra se pojavio prvi tekst, isto tako iz izvora koje vam ne možemo imenovati, ali Rusi su počeli da gomilaju trupe i onda ide taj crescendo. Sa američke strane je motiv jasan. Biden će kad ne bude rata reći, eno, Putin je prvi trepnuo, to je ona metafora američka. A opet Putinu je ovo super jer je on nametnuo, potpuno je jasno da ono što on uradi, zahtevi koje on ispostavi se uzimaju ozbiljno. Evo sad ste pročitali kako Rusi još nisu ni odgovorili Amerikancima, nešto su oni poslali. Dugo se u Evropi Rusi nisu pitali ni za šta. Mi smo 99. bombardovani zato što su delom Zapad teo da kaže Rusima, ma nije to vaša sfera uticaja, vas ne moramo više ništa da pitamo. Tako da onaj Primakovljev zaokret iznad okeana je bio to da pokaže da Rusija prvi put hoće da učestvuje u razgovoru i da bude pitana. Nije joj to pošlo za rukom, ali možda sad pođe za rukom. Jasno. I u više navrata ste pomenuli zapravo agente sa terena i na koje se pozivaju zaista vašingtonske službe i uopšte Amerika, vašingtonski obaveštajci. Setimo se samo, to nije prvi put, setimo se samo arapskog proleća. Isto je bio sličan odgovor. Isto su se pozivali na agente sa terena. Evo da nastavimo tu priču kada se Primakov naredio jednostavno okretanje svog aviona i vraćanje u Rusiju. Demonstrativno, to je ono što je Rusija u tom trenutku jedino mogla da uradi u takvoj situaciji koja se nalazila. Dakle, kada su pitali predsjednika Putina zapravo da li je moguće da će rat izbiti na ruskom kontinentu, on je rekao, pa vidite, ono što se desilo 99. godine u Beogradu, zapravo u ovoj situaciji kakva jeste, znači desilo se pod sličnim scenarijom koji zapravo sada nije moguće primeniti. Dakle, evo, ponovo smo mi tu tema na taj način da se prikaže da je zapravo od tog perioda delovanje međunarodnih snaga, pa i NATO-a, zapravo bilo tako kako je bilo, kako su oni pokušali da urade sada. S time što u ovoj situaciji svet je totalno drugačiji i takav princip se ne može primeniti. Ali, ako pogledamo šta se dešavalo od 99. godine, pa kada je predsjednik Putin Rusije i postao predsjednik, pa do sada, zapravo taj način delovanja, ja bih rekao da je na neki način zastareo, nefunkcionalan i svi ovi medijski pokušaji da, prosto mislim da je nepotrebno komentarisati malo i sarkastično, pa pogotovo kad je i predsjednik Zelenski rekao da je tačno od agenata na terenu obaveštajaca zapadnih dobio tačno datum, dan i vreme kada će krenuti. Ja to gledam malo ovako strane, on je malo i komičar po profesiji, da li je stvarno to odglumio kako mu je naređeno. Dobro odradio svoj posao. Ili je odradio svoj posao, ali kada pogledamo svu tu situaciju koja se dešavala, zapravo imamo taj takozvani psihološki rat. I oni indikatori koji su mi davali, a ti kažem neku vrstu objašnjenja da se to neće desiti, ne postoji konsenzus. Znači, snaga NATO-a se ne može porediti ono u snazi kako je bilo nekada. Dakle, kada konsenzus među članicama samim ne postoji, vi teško da šta možete uraditi, pogotovo pokušaj udara na sile poput Rusije. Tako da sa te strane je bila pre svega, da kažemo, jedna igra psihološkog delovanja i, da kažemo, nametanja kako da se kroz taj haos i dizanje tenzije nekako provuče sve što je moguće. Dakle, približavanje granicama, da kažemo, Rusije što je više moguće. S druge strane, potvrda da je NATO i dalje potreban posle povlačenja u Afganistanu. Dakle, mora da se opravda postojanje, a s druge strane, kao što je i
gospodin Borelj je rekao, ovo je u suštini sa njihove strane gledišta jednostavno sukob dve politike, dve ideje, ekonomske i političke, gde jednostavno svako traži svoju stranu. S druge strane, okretanje, kako opet kažem, sa njihove tačke gledišta, okretanje Amerike Aziji, gde Rusija želi da jednostavno pokaže i prikaže da je neizostavan faktor. Iz ovoga što ste sve naveli, a i vi što ste naveli na početku razgovora, stičem utisak, a i ceo svet zapravo stiče taj neki zaključak, da je ovo bilo zapravo prezentacija moći od strane NATO-a i od strane Rusije. Da li onda to ta igra bila i... Prezentacija moći jeste, da. Samo da odgovorim na ovo pitanje da. Malo pre koje ste postavili oko ove paralele sa arapskim prolećem. Mislim da postoji bolja paralela, ona od pre 20 godina kada su Amerikanci pripremali javno za napad na Irak. Dakle, oni tada izmišljaju oružje masovnog uništenja. To je lažni izgovor za manufakturu izgovora za rat. E sad, ovo što je meni u tom smislu zanimljivo, dakle, vi kad počnete, kad pripremate napad na neku zemlju, vi kažete, ovi ljudi spremaju oružje za masovno uništenje, oni su zlo, ovo je Hitler, njih treba uništiti. Vi morate, Amerikanci su barem godinu dana stvarali tu psihozu pre nego što će napasti Irak. Ovo je slično sa dokaze, niko nije video dokaze, to su te tačkice, niko ništa ne zna, ali verujte nama, a ne Rusima. To je otprilike kako State Department i Bela kuća odgovaraju na pitanja novinara. Ali ovo što je bitno, niko ne postavlja sljedeće pitanje. Kakva je atmosfera u Moskvi? Da li se u Moskvi pravi psihološka priprema za invaziju neke zemlje? Ne pravi se u Moskvi, ne da se ne stvara ta kampanja mržnje prema Ukrajini, jer kad hoćete da napadnete neku zemlju, to je veliku suverenu zemlju suseda, vi morate neki da pripremite svoju javnost na to. Vi morate da ubedite ljude da nema drugog načina. To Rusi ne rade, o tome se uopšte ne govori. Ja gledam stalno te američke televizije, niko ne pita, čekajte, što taj Putin, vi nas spremate za ovu svaku eventualno strašnu, za koju oni znaju da Putin nema nikakvu nameru, po mom mišljenju, da napadne Ukrajinu, a istovremeno kako to da Putin ne osjeća potrebu da priprema svoju naciju za napad. Prema tome, da, psihološka igra, rat nerava, ali neke se opipljive stvari rešavaju. NATO je već, mislim, zapadna strana je već promenila malo temu razgovora, sad se govori o tome da u stvari Ukrajina je ta koja sama odlučuje da li hoće da se kandiduje za mesto NATO. Neka Ukrajina sama kaže, pa je juče prvi put onako malo se mahalo tom idejom o referendumu, odnosno ozbiljno se potpredsjednica vlade rekla da ukrajinski narod odluči, pa onda Amerikanci odmah rekli mi bismo prihvatili svaku odluku Ukrajine. Dakle, Zapad je prihvatio Putinov zahtev da se njegovi zahtevi, da uopšte Moskva ima pravo na zahteve, da se o zahtevima Moskve ozbiljno razgovara, da SAD daju drugu ponudu, počeli su, najavili su te razgovore o interbalističkim, ja se u to ne razumem, ali o nekim raketama o kojim ranije nisu hteli da govore o razmeštaju njihovih raketa po Evropi. Znači, nešto se dešava od onoga što je Putin hteo, a pritom on nije morao nikog da pomeri nigde, nego, na primjer, zakaže glasanje u Dumi, gde se od njega traži da prizna nezavisnost Donjecka i Luganska, onda histerija odmah na Zapadu i Ukrajini, naravno, a on kaže, ma ne, to ćemo sad da ignorišemo. E, to je njegov način borbe i to je stvarno jedna nova situacija u odnosu na vreme kad Zapad ništa nije morao ni da konsultuje Moskvu, ni da pita Moskvu. Znači, ovde Putin govori, ovde ovo više nije 99. Vi morate uzeti naše zahteve. I on namjerno to stalno ispostavlja kao zahteve. Neki od njihovih zahteva su teško zamislivi. Znate da Amerikanci kažu, dobro, ako se vi ljutite, mi ćemo sad obećati da nikad nećemo primiti Ukrajinu. Ne verujem da je on očekivao da će dobiti takav odgovor. Ali ovakav odgovor je očigledno očekivao da se o tome razgovara i da kaže, bilo vas zadovoljilo kad bi Ukrajina rekla da nije zainteresovana. A Biden je već rekao, ma ne dolaze oni u obzir ni kroz nekoliko decenija, kod njih nema vladavine prava i tako dalje. Jeste, a ovo pomenuli ste 99. Na to ćemo posebno akcent stavimo malo kasnije. I kako vi vidite, evo, gospođa Smajlović isto pomenula
Kabula, Donjeck, Donbas, Putin je, videli smo kakav je odgovor, znači negativno odgovorio na zahtev Dume. Da li je to znak smirivanja tenzije i čitave situacije oko Ukrajine? Ne postoji drugi način. Dakle, i sam gospodin Borelj je isto rekao da na kraju svih ovih izlaganja šta Rusija želi da postigne, to je predsjednik, i šta je to što su uradili, zapravo sve se svodi na dijalog. Dakle, mi na kraju svega ostalog, sve ove ratne, aj kažem, hušačke pokušaje, jednostavno smo sveli na kraju na dijalog. Dakle, svaka strana, kažem, evo i gospođa Zaharova je rekla da bez, kažem, jednog ispaljenog metka, zapravo Rusija je, ali kažemo, pobedila. On sa druge strane imamo pokušaje... Jeste pobedila na kraju? Kad pogledamo, hvala Bogu da se to tako desilo. Dakle, suština je da je ostao mir i da sa te strane se nije ugrozila evropska bezbednost. I najviši zvaničnici evropske bezbednosti za međunarodnu saradnju su rekli da zapravo pokušaj da se, ajde kažemo, ta crvena linija zapravo pređe, nisu uspeli sa tim, ajde kažemo, marketinškim delovanjem. Pa ne kažem samo ovo što ste pomenuli, zapravo svi pokušalj i sva delovanja prethodna NATO-a i saveznika Arapskog proleća, ne samo Arapskog proleća, pa to je bilo toliko primjera, dalje je bilo nuklearnih oružja, dalje je bilo ovog ili onoga. Dakle, to je bilo jednostavno jedna ustaljena matrica njihovog delovanja koja zapravo ovdje nije na samom početku pokazivalo baš nikakve šanse da će proći. Dakle, mi se sada svodimo na dijalog, da će biti nekih sankcija sa, da kažemo, ove strane ili kako će se to dešavati u narednom periodu, to će biti interesantno za vidjeti. Jeste, ali opet bih sada povezao malo 99. godinu i sa izjavom Jensa Stoltenberga, koji je to i juče najavio ojačavanje snaga na jugoistoku Evrope prevashodno. Koliko to može biti opasna ideja za Balkan, uopšte za naše? Oni to već rade. Dakle, oni razmeštaju oružje i tako dalje. To je, mislim, Putin hoće da napravi tu, oni njemu kažu ti nemaš sferu uticaja, to nije tvoje dvorište. A danas u Moskvu dolazi predsjednik Brazila iz jednog drugog dvorišta, je li čovjek, i to on isto koristi gužbu. Znate, on je čovjek koji je bio dobar sa Trumpom, kada je došao Biden nije teo ni da ga pozove na telefon, ipak je Brazil velika, važna država. On je onda odlučio da u sred ove krize ode u Moskvu, da razgovara sa Putinom, iako mu je State Department vrištao njegovom ministru spoljnih poslova da ne treba da ide, da to neće NATO Washington dobro gledati. Dakle, ne možete vi, zato to kažem zbog 99. 99. su Amerikanci rekli ovo smo sad uradili, posle su priznali Kosovo, znači oni su uradili sve ovo što sad govore Putinu, ne samo ciljano, nego oni Putinu sad govore ne može da se komada tuđa suverena teritorija. A 99. su to ovde uradili, 2008. priznali tu teritoriju kao suverenu državu. I ja sam, to je vrlo važan element. Znate, ne možete vi da kažete ovo je presedan. Ja ću sad da priznam ovaj komad teritorije kao tuđe teritorije kao suverenu presedan. E pa ne možeš ti da sprečiš. Presedan je presedan. I naravno da se Putin na to pozvao. I kad... da li postoji iko u ovoj zemlji kome ne zvuči strašno licemerno kad Amerika kaže pogledajte ovo, on hoće da komada tuđu teritoriju. Pa Amerika je taj princip da se ne sme silom menjati granice. Ona ga je pogazila na našem tlu. Ona je pogazila na našem tlu i ovaj drugi princip da se ne sme mešati u tuđe poslove. Ti nemaš pravo da kažeš drugoj državi da ona ne sme da postane član NATO. To su sve međunarodni principi na koje se Amerikanci pozivaju, koje su upravo ovde pogazili, i to je razlog što kad Olaf Scholz kaže zar je zamisliv rat u ovom u Evropi, Putin kaže vi ste zaboravili na ratove. I u stvari ja mislim čak suprotno, Zorane, oni neće da pominju Kosovo. Strahovito je upadljivo to izbjegavanje pominjanja Kosova. Pa naravno. Znači, to se mi pravimo kao da se Kosovo nikad nije desilo, kao da mi nikad nismo bez dozvole Ujedinjenih nacija, gazeći međunarodno pravo, pravili nove države. Sve o čemu sad govore, uradili su na tlu
Jugoslavije. Jasno. I evo, gospodine Milosavljeviću, možda se time da završimo sa Putinovim zapravo razgovorom sa njegovim saradnicima, zapravo bio mu je Macron, pa posle i Scholz. U oba navrata, zapravo posle oba sastanka, pomenuo 99. godinu i bombardovanje Jugoslavije. Ali zanima me više sad onako, kakvu poruku šalje onaj njegov 100? Ovaj 100 je, boga mi je, dovoljno, dosta veliki i mi smo na zavidnoj udaljenosti. Videli smo onaj njegov 100, kako sede Scholz i Putin, boga mi, nekoliko metara je razdaljena. Šalje neku poruku, takva neka slika? A ne samo to. Također je i predsjednik Macron. Dakle, svi su dolazili Putinu, predsjedniku Putinu, ali kažemo na noge. Dakle, taj, ali kažemo, njihov razgovor je zapravo bilo hitna reakcija da bi jednostavno mir se na nemskom kontinentu sačuvao. I ovo što govorimo o Kosovu, gospodin Putin je pomenuo u kontekstu da vi ste to odradili 99. godine, jer ne kažemo, moglo je samo da se uradi, znači prekršeno je svako moguće, pa mislim, međunarodno pravo vrlo dobro se zna kada možda se djeluje, kada je teritorija se brani i tako, i jednostavno kada se sankcije zvanično uvedu za nešto što je urađeno da se to može kazniti. Dakle, sve ono što je urađeno mimo svakog prava međunarodnog. E sad, ovo sa druge strane imamo, znači, to gde je gospodin Putin sam, znači, ali kažemo, kako vi to pokušate da objasnite, taj njegov to polako prima jednog, pa drugog i na taj način dolazimo, znači, na kraju. Ishod svega ovoga je pre svega da se sačuvala stabilnost, da nema u ovom trenutku te tenzije koje je toliko narasla da je mogao da prouzroči. To sam pitao između ostalog zbog njegovog govora tela. Jedna snaga koja... Ali ne radi samo o tome, da zbog gledalaca objasnimo taj dugi sto. Da, ima konkretno objašnjenje. Macron, a pretpostavljam i Scholz, su odbili da rade taj PCR test. A dobro, zbog DNK. Znači oni su odbili da... Znači to je jedan od razloga. To je razlog. Jer nismo vidjeli ranije zaista takav sto. Nismo taj sto, oni bi sedeli bliže da Macron nije odbio da mu se uradi PCR. On kaže to je da mu ne bi uzeli DNK. Po mom mišljenju to također se uklapa u tu demonizaciju Rusije. To je jedna huliganska država, ono pariah state, država otpadnik. Pa one ako kod nje uradimo PCR test, ko zna šta može sa nama da bude. Hvala vam puno na detaljnoj analizi, hvala vam puno na odvojenom vremenu. Na današnji dan pre 14 godina proglašena je nezavisnost takozvane države Kosovo. Gde nestaju mladi i stari i kakva je statistika nestalih lica u našoj zemlji? A šta kaže astrologija i numerologija kada su u pitanju ozbiljne političke i geopolitičke teme? Dolazi nam Dušan Veličković. Da, bavimo se aktualnim temama i kao što znamo, u susret izborima su i takve priče. Političke liste sa kandidatima za predstojeće izbore predale su SNS sa rekordnih 58.000 potpisa građana i koalicija SPS Jedinstvena Srbija, Zeleni Srbije, čiju su kandidaturu potvrdili 20.000 birača. Kandidat socijalista za gradonačelnika Beograda je Toma Fila, za koga je predsjednik stranke Ivica Dačić rekao da će biti advokat svih građana. A u susret izborima postavljamo i pitanje ko će sa kim i u koliko kolona i ko šta obećava i nudi. O tome ćemo, naravno, razgovarati narednih minuta, a u našem studiju su direktor Centra za proučavanje globalizacije Dejan Miletić, dobro jutro. Dobro jutro. I generalni sekretar socijaldemokratske stranke Konstantin Samofalov. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo da krenemo od ovih, nekako od nečega što je najaktuelnije, a to su ovi potpisi. Zvanično je vladajuća koalicija predala i to kako sam i rekao, čak 58.000 potpisa je skupljeno za 3 i nešto sati. Dakle, kada pričamo o SNS-u i isto tako Socijalistička partija Srbije predala je preko 20.000 potpisa koje su isto skupili za kratko vreme. Šta nam možete reći o tome? Šta to govori? Pa da, naravno, to su partije koje već imaju uporište i u parlamentu i u finansijama i tako dalje. Organizacija odlična s jedne strane, a s druge strane, naravno, to je jedna podrška, jedna ozbiljna podrška koju oni među biračima imaju i pre svega i u stranci i tako dalje. Jedna dobra
što kaže, sinhronizacija delovanja i govori o ozbiljnoj kandidaturi za najbolje rezultate na izborima ove dve partije. To je nešto što obično se tako i dešava. Moj kolega Samofilov, on je bio u Demokratskoj stranci, oni su predavali prvi, kad je svoje vremeno bilo i slično je tako. To znači normalna uobičajena praksa. Znači uobičajena, oni koji raspisuju izbore, oni se organizuju, uzimaju najbolju poziciju i to je relativno... Kako vam deluje naziv liste, konkretno evo sada, Socijalistička partija Srbija, Ivica Dačić, premijer, Toma Fila, gradonačelnik? Pa, ozbiljno, mada tu, da, kad je biramo gradonačelnika Tomu Filu ili s druge strane 82 godine, kako se zove gospodin... Vladeta Janković. Vladeta Janković, onda to je paralela. Da li ćete Vladetu ili Tomu Filu u principu, ali ja mislim da tu trebaju mlađi ljudi nekako spremni da zagrizu, spremni da, što kaže, doprinesu daljem razvoju, da budu na terenu, da sve to isprate na pravi način. Tako ja to, tako bar ja... O tome ćemo posebno da reč damo i naravno gospodinu Samofalovu. Ajde krenemo od vaše stranke, Socijaldemokratske stranke. Je li vidljiv kandidat? Ima li nešto novo u stranci? Je li vidljiv kandidat i zbog čega Boris Tadić još nije zvanično kandidat za predsednika? Pa evo, samo da se dotaknem ovog momenta da je SNS prva skupila potpise. Oni će prvi skupiti potpise dok ih ne smenimo sa vlasti. To je jedan prirodan proces. Znači, uobičajeno da one koje na vlasti uvek preda prvi, da? Imaju preko 700.000 članova. Naravno, to su u velikoj meri ljudi koji su i pod ucenama i pritiscima i pretnjama i već građani znaju šta su sve razlozi zbog kojih, ukoliko su se učlanili u SNS, to moraju da urade. Ali logična posledica toga je da će prvi predati listu. Mi se spremamo. Ja verujem da ćemo početkom sledeće nedelje širom Srbije krenuti u prikupljanje potpisa za našu parlamentarnu listu, naravno i za Beogradsku listu. Vidjet ćemo još oko kandidata. Imamo još nekoliko dana, razgovaramo sa našim potencijalnim koalicionim partnerima. Imaćemo jednu široku opozicionu kolonu i verujem da će ogroman broj građana, ne samo u Beogradu, jer ovde se postavlja jedna pogrešna pretpostavka da opozicija ima šansu samo u Beogradu, to nije tačno. Opozicija, ukoliko se dobro sinhronizuje naš rad, ima šansu i da uđe u drugi krug predsjedničkih izbora, a kada se uđe u drugi krug predsjedničkih izbora, onda je zaista sve moguće. Jel su to vaše istraživanja, isto rezultati vaših istraživanja? Pa sva istraživanja. Postoji neka druga istraživanja, konkretno gospodin Vukadinović, gde kaže da vladajuća koalicija Bogojme ima primat i u Beogradu, iako opozicija tvrdi suprotno. Pa postoje različite istraživanja koja sugerišu i da opozicija se nalazi u prednosti u Beogradu, ima i onih koja tvrde suprotno. Ja bih se usudio da kažem da i na osnovu rezultata referenduma, koji je pokazao ogromno nezadovoljstvo ne samo u Beogradu, već u svim većim gradovima u Srbiji, i u Nišu i u Novom Sadu, referendum nije uspeo u Beogradu, nije uspeo u svim centralnim beogradskim opštinama. Mislim da opozicija ima šansu. Naravno, ta šansa neće da se pretvori u pobedu ukoliko ne budemo ozbiljno radili, i kolega je pomenuo rad na terenu, tu je suština. Dakle, u uslovima u kojima imate potpunu opsadu režimskih medija od strane pripadnika vladajućih stranaka, jasno je da je za opoziciju jedina šansa da se spusti na teren među ljude i da dođemo do svakog čoveka, i u tom slučaju imamo šansu da pobedimo, i moramo da uvažimo svakog građanina Beograda i ne možemo da se odnosimo prema građanima, recimo Borče, kao da nisu naši sugrađani. To su izjave koje ja ne mogu da razumem, koje ne mogu da podržim, jer Beograd čini 17 opština, a 7 od tih opština su prigradske i to su naši sugrađani i sa svima moramo da razgovaramo. Šta reći onda, ajde, kada ste već načeli tu temu i taj vid rečnika, šta reći o izjavama Vladete Jankovića, koji svaki put u svakom javnom nastupu ima takve opaske poput Borče, poput Marinkove bare, poput, da ne nabrajamo šta je sve izgovorio? Ja samo mogu da kažem da... A pritom se ta opozicija predstavlja kao najjače u opozicijnoj strukturi Srbije. Dobro, nije sporno. Svako ima pravo da tvrdi da je prvi i najveći, i to je legitimno pravo svakoga ko se bavi politikom. Ne bih previše komentarisao izjave kolega iz opozicije. Jedino što mogu da kažem je da je jako važno da se suzdržimo od izjava u kojima diskreditujemo
građane bilo kog dela Beograda. Ja dolazim iz beogradske opštine Vračar, ali ne pravim apsolutno nikakvu razliku između mojih komšija sa Kalenić pijace i ljudi iz Borče, iz Kaluđerice ili bilo kog drugog dela Beograda. A što se tiče nametanja primata bilo čijeg u opoziciji, znate kako, pogrešno je postaviti stvari tako da je samo jedna opoziciona kolona ta jedina prava, da je to nekakva ujedinjena opozicija, to nije tačno. Dakle, imate i zelenu kolonu gde se nalaze, ne davim u Beogradu, još neke stranke, a imate i ovu našu kolonu gde će biti socijaldemokratske, liberalne i takođe zelene stranke. Ja verujem da će naša kolona biti apsolutno najjača u kadrovskom smislu i u kontekstu programa i stručnosti i mislim da će građani to i da prepoznaju. Više je kolona i to smo nekako slutili da će biti tako zapravo još pre nekoliko meseci. Međutim, gospodine Miletiću, šta nam govore te kolone? Evo, kao što smo čuli iz govora gospodina Samofalova, vlada taj optimizam, pogotovo kada je reč o Beogradu. I u svim opozicijnim kolonima vlada taj optimizam da mogu da pobede u Beogradu. Na čemu se zasniva toliko uverenje? Pa, Beograd je generalno imao taj neki starovremenski mentalitet, odnosno nije se lako uklapao u te neke populističke koncepte koji su vladali još u doba Miloševića i tako dalje. I onda su ti stari Beograđani nekako priželjkivali jednu metropolu svetsku koja u stvari prima otvorenih ruku, što kaže sve koji dođu, i razvija se dinamično, progresivno i nekako kao jedan regionalni centar, što je Beograd uvek bio i biće, ali sad je veliki problem je u konceptima. Znate koliko je kritika bilo o Beogradu na vodi? Znate koliko je kritika bilo o tim nekim građevinskim poduhvatima u okviru Beograda koji se ispostavi posle da to ne stoji, odnosno da ljudi sa velikim uživanjem vide kako se Beograd razvija. I to je ta zabluda da u stvari Beograđani neće prepoznati razvoj Beograda na pravi način, nego da će tu videti samo negativne aspekte. Ta nemogućnost sa strane, ajde tako da definišem, dela opozicije, da sagleda realno ono što je dobro, što je potrebno Beogradu i ono što se dobro radi i napravi razlika od onoga što možda i nije na najbolji način, pa će oni predložiti da urade bolje. To isto mogu da razumem. Ali ovde je negacija svega što je dolazilo sa strane SNS-ove vladavine, SPS-a, SNS-a, kako hoćete. Vladajuće koalicije. Da, i samo još ovo da podvučem. Znate, to je jedan pristup koji onda vam onemogućava da budete objektivni. Ja s moje tačke gledišta, razvoj Beograda, dinamika razvoja Srbije, Beograd kao nova metropola, opet regiona, pokazuje se ponovo da taj duh Beograda je nadživao sve te krize i drame koje smo kao društvo imali, meni govori da teško da će Beograd izaći iz ruku ovih koji su do sada njime upravljali. A da li će teško izaći ako znamo listu do sadašnjih kandidata? Malo čas ste napravili dobar šlagvort, pomenuli ste gospodina Vladetu Jankovića. Ne bih aludirao na njegove godine. Tu je od juče zvanično kandidat Toma Fila, dakle ispred SPS-a. Miljko Ristić, Aleksandar Šapić, to su četiri zvanične kandidata. Vi ne biste na godine, a ja takve ljude vidim kao savjetnike, kao eksperte, kao one koji mogu i senke da daju ogroman doprinos da se kvalitetnije odnosimo prema našoj budućnosti. A zašto on, recimo, nije savjetnik Jeremić ili Đilas? Znači, sve ima svoje vreme. Znate, to, evo, vidimo u Americi kako Amerika prolazi sa tim kandidatima vremešnim. Vidimo kakva je to dubina rupe koju ne znaju, ne sagledavaju. Znate, ima svoje vreme. Ima kada je čovjek u punoj snazi, kada je spreman da svojom energijom, vizijom, da se bori za... Ali opet navodite na to pitanje zbog čega Đilas i Jeremić, konkretno je to njih dvojica kao najzvučnija imena u toj vladajućoj koaliciji, ujedinjenoj opoziciji, kako oni nazovu. Zašto se oni ne ističu kao kandidati? Nažalost, strah. Strah od neuspeha, viđenje situacije tako da će se potrošiti, da neće moći da pokažu, da će isplivati one loše stvari o njima, da će narod i tako dalje i tako dalje. A strah je najgori neprijatelj u politici. Ko se plaši, taj bolje da ide u rupu zečiju nego da se bavi. Gospodine Samofalov, je li strah zaista kod Đilasa i Jeremića pa se nisu kandidovali imenom i prezimenom za neki od predsjedničkih izbora ili je u pitanju nešto drugo? Pa sad ja ne bih ulazio u njihove lične odluke, ali zbog čega su odlučili da ne budu oni kandidati. Moje lično uverenje je da svaki politički lider treba da
ima dovoljno hrabrosti, i tu sam saglasan sa gospodinom Miletićem, da preuzme odgovornost, da uđe u, tako reći, u fajt, to je politika, da se bori za te glasove, da izađe pred građane. Ako si lider, onda staješ u prvi red. Ako si pobedio, ostaješ. Ako si izgubio, ustupaš mesto nekome drugome, i mislim da su to normalna pravila političke igre, i mislim da je to fair prema građanima, a ne da se zaklanjamo stalno iza nekoga. Mada, da budemo krajnje pošteni, i to moram da kažem, ipak je naš najveći protivnik Srpska napredna stranka, i naprednjaci se svi sakrivaju iza Vučića. Svaka njihova lista nosi ime Aleksandra Vučića. U svakoj opštini u Srbiji su izlazili na izbore pod njegovim imenom. Krili su se iza njega, svi ti lokalni lideri. Mislim, to je jedna praksa koja u Srbiji, da kažem, vezuje se maltene za svaku političku stranku. Ali ja to ipak... Što se tiče lidera, evo, moram da kažem, mi ne bežimo od odgovornosti. Predsjednik Tadić će svakako biti, i to smo najavili na ovoj skupštini ujedinjenja sa Demokratama Srbije, kada smo se objedinili u veliku socijaldemokratsku stranku, obnavljajući i izvornu misiju Demokratske stranke. On je najavio izlazak na parlamentarne izbore u jednoj širokoj koloni. On će sigurno biti nosilac liste, i ne bežimo od toga. On je naš lider i nemamo problem da izađe pred građane. U krajnjoj liniji i postoji ta mogućnost da i on bude kandidat za predsjednika Srbije, o čemu ćemo odlučiti u narednim danima, ali prosto ne bežimo od građana, izlazimo pred njih sa našom politikom, sa istom onom politikom za koju smo se zalagali svih prethodnih godina, i kada smo bili u vlasti i kada smo bili u opoziciji. U krajnjoj liniji, pomenuli ste i Kosovo i Metohiju, to su neke od tema od kojih mi nikad nismo bežali, i zna se kakvi su stavovi Borisa Tadića po tom pitanju, i zbog toga je osvajao toliki broj glasova, preko 2 miliona. Mislim da svaki političar treba da preuzme odgovornost, a možda i to ide u prilog ovim diskusijama koje zagovaraju direktan izbor i narodnih poslanika i predsednika opština, dakle da se izađe direktno pred ljude i da se prosto taj čitav sistem decentralizuje, da se spustimo među građana, ne da se krijemo iza nekih lista i tako dalje. Gde inače vidite prostor za sebe i uopšte za socijaldemokratsku stranku, sa kojim partijama ili ti koalicijama bi moglo da koalitirate nakon izbora? Pa vidite, prvo, sada smo u razgovorima oko naše parlamentarne liste. Očekujem vrlo brzo potpisivanje koalicijonog sporazuma. Razgovaramo sa novom strankom Arisa Movsesijana, razgovaramo sa pokretom 1 od 5 miliona. Već imamo sporazum o saradnji sa koalicijom Tolerancija. To je koalicija koju čini niz manjinskih političkih stranaka. Razgovaramo sa Građanskim demokratskim forumom. Razgovaramo sa Šumadijskim blokom, jednim pokretom iz Šumadije koji ima odbornike u Kragujevcu, Kniću, Topoli, Aranđelovcu. Razgovaramo sa jednim širokim pokretom zelenih stranaka. Dakle, nije zelena politika rezervisana samo za jedan opozicioni blok. Svi mi zavisimo od toga šta nam se dešava sa životnom sredinom, i želimo da napravimo jedan savez socijaldemokratskih, liberalnih i zelenih stranaka koji će da izađe pred građane sa jasnom politikom, jasnim programom. Hoćemo da unesemo u politički život normalnost. Nikad se nisam zalagao za ove sulude poruke o revanšizmu. Moja osnovna škola se zvala Sava Kovačević, danas se zove drugačije, to ime se menja svakih 20-30 godina kako kome padne na pamet. Pola ulica u Beogradu ne znamo kako se zovu, jer su promenile nazive opet tako svakih 20-30 godina. Mi ne želimo takvu politiku, želimo da se borimo za normalnost, ali ćemo uvek biti protiv ovog režima koji smatramo katastrofalnim, i naravno da buduće koalicijone partnere, ne samo u Beogradu, već i u parlamentu, vidimo u ovim opozicionim blokovima, bez obzira što u mnogim pitanjima se možda i ne slažemo s njima, ali mislim da je iznad toga najvažnije da se suprotstavimo ovoj vlasti. Svesno vas ne pitam kakav je program, jer ste zapravo u više navrata i pričali o programu, i ne samo ovim, nego i predsednik Boris Tadić, predsednik vaše stranke Boris Tadić, koji je takođe bio gost na našoj televiziji i pričao o programu. Međutim, program ne čujemo i ne vidimo od ostalih opozicionih kolona. Prevashodno, opet sad stavljam akcenat na tu njihovu samozvanu ujedinjenu opoziciju. Gde je izostao taj program? Opet čujemo samo reči mržnje.
Nažalost, ta negativna kampanja ljudima se čini jednostavnija i nekako je manje ima odgovornosti. Možete da kažete šta hoćete ružno drugome, a ne preuzimate obavezu i odgovornost da ne zauzmete se za neku ideju, za neki pristup i tako dalje. I onda prosto to je mnogo jednostavnije s jedne strane, a s druge strane pogubnije po društvo. To da stalno negiramo, sve guramo u blato, da stalno jedni druge, što kaže, gledamo kako preko nišana, odnosno mržnju, da kreiramo neku negativnu. To je najgore što može da se desi jednoj političkoj atmosferi, posebno pred izbor. I ja uvek apelujem da prosto ljudi se fokusiraju na to kakve su ideje ponudili određene grupacije političke s jedne strane i koji ljudi to treba da implementiraju, odnosno šta, ko ima kredibilitet, kome ljudi veruju, šta možemo da očekujemo od budućnosti, kako vidite neke stvari. Naravno, to, šta je problem? Problem je u jednu ruku i SNS koji je preuzeo sve one razvojne ideje koje su nekada bile po frakcijama Demokratske stranke. On je preuzeo kao deo svog programa, između ostalog, a zadržao nacionalnu komponentu izraženu. A onda na terenu napravio određene ekonomske rezultate koji prosto pre toga nisu viđeni. A s treće strane, opet obeležava sve ono što nekako čini naš narod ponosnijim, a to znači i tragediju u kojoj se zadesila naš narod po raznim tim regionalnim izazovima koje smo imali tokom 90-ih, pa onda bombardovi, tako da, znači, i prošlost, i sadašnjost, i budućnost te uvezali. I sad je vrlo teško u tom nekom, što kaže, konceptu sad naći neku novu priču, novu ideju. To je vrlo složen zadatak za opoziciju, ali jedino na taj način se može obezbediti ulazak u parlament i u neku ruku osvajanje vlasti, ali ne danas, ne na ovim izborima. To je jedan proces. Ljudi mora da nauče da mora postepeno, da mora da se borite. Nema preko noći, nema nasilje. Nema, sve mora da bude uvedeno. Mi moramo stabilnost da očuvamo kao država. I to je iznad svega. I to je prioritet. I kampanja je proces. Zasigurno ćemo pričati i tekako još dosta više puta do 3. aprila. Hvala vam puno na odvojenom vremenu. Hvala vam na pozivu. Da. A inače, širom Srbije pojavile su se i prve jagode iz uvoza, stigle su u beogradske piljare konkretno, ali i na pijace. Međutim, ako ste nestrpljivi i hoćete što pre da ih probate, za pola kilograma treba da izdvojite čak 650 dinara. Zato je naša Marija Čanković odlučila da ode do jedne pijace i provere ima li jagoda, ali koje su cene ostalog voća i povrća. Marija. Dobro jutro, Gorane. Tako je, ja sam ovog jutra rešila da dođem do Cvetkove pijace i razgovarala sam sa prodavcima koji imaju jagode iz uvoza. Oni nisu želeli da izađu pred naše kamere, pa možda i zbog te cene. Inače, ovde na Cvetkovoj pijaci za pola kilograma jagoda morate da izdvojite čak 500 dinara. Dakle, nije baš 650, ali boga mi i 500 dinara nije baš tako malo. I zbog toga smo mi rešili da ovog jutra, na primer, vidimo kakve to jabuke imamo, jer zašto bismo jeli jagode iz uvoza? Bolje da lepo sačekamo koje su mnogo lepše. Otprilike oni će doći u aprilu, maju, a do tada lepo da mi jedemo jabuke koje samo 60 dinara košta i tako da ću ja, boga mi, da uzem ovu jednu zelenu, ništa zdravije nego zelena jabuka ujutru. Šta da vam kažem, možda je to bolje i zdravije rešenje. Naš prodavac ovog jutra, Eduard Gavrilović, šta kaže Tedi, koje voće je sada najprodavanije? Vi još uvek nemate te jagode. Jagode nemam dok ne dođu domaće jagode. Trenutno imamo jabuke, imamo nešto malo krušaka, vilimovke. Imate različite vrste jabuka, vidimo ovde koliko ima, boga mi, 5-6 grama. Tako, ima 4 vrste, 5 jabuka, imali smo još jednu, to smo rasprodali, prodali smo, a imamo povrće, to je više ispada u povrće bundevu. Bundeva, da, vidimo i ovde je ona na komad. Takođe, vi imate ovde sa leve strane i mnogo povrće. Evo, sad ćemo mi nekako da se izorganizujemo, da i naš snimatelj to može lepo da snimi. Šta vam je od povrća najprodavanije? Ono što je možda, da kažem, nama privuklo najviše pažnje, ali dobro, to je između ostalog i kiseli kupus. Pre toga, šta kažete ovde, šta je najprodavanije? Pa dobro, ide kiseli kupus, ide spanac, sad je počela sezona dosta spanača, počela je malo zelena salata da ide, rotkve, luk, standard, krompir, šargarepa, cekla i tako.
imamo, vidimo i paprike, i tikvice, i brokoli, može i to da se kupi, a kiseli kupus, kakav je, evo vidimo ovdje imate u buretu i kiseli kupus. Lepi kiseli kupus i stvarno i on, koliko je on? 160 dinara je kod mene, on tu ide 150 do 200 dinara. 160 dinara je za kilogram? Da, za kilogram, da. Koliko je to, na primjer, glavica? Pa jedna glavica, onako osrednja, malo veća. I 160 dinara. E, dobro. Hvala vam najlepše. Samo da vidimo još, luk ste nam rekli. Dobro, videli smo i cene. Eto, šta da vam kažem, Gorane, bolje da uzmemo i kiseli kupus i jabuke, tako da čini mi se da je, kažite... Zaboravio sam da kažem da nam dosta ide i rena. Ren? Da, ren u teglicama i ren u korenu. I koliko je ren u teglici? Pa, manja teglica je 150, veća 250, a ovo ide od 700 do 800 dinara kilo u korenu. U korenu. Hvala vam najlepše. Ništa, uzet ćemo mi onda i ren. A do tada ja ću da pojedem ovu jabuku, jer pravo da vam kažem, baš 500 dinara za te neke jagode iz uvoza. Ja iskreno i ne bih davala, pre bih sačekala april mesec pa da jedem ove naše domaće. Možeš jednu, dve samo da doneseš ovdje. Hvala ti. Idemo dalje. Specijalni zaslanik za Balkan Gabriel Escobar pred Senatom je, govoreći o poseti Balkanu, između ostalog rekao na Srbiji i Kosovu je da utvrde kako bi zajednica srpskih opština mogla da izgleda. Ali ne sme da ugrožava suverenitet Kosova i Metohije. Da, izgovorio Srbije i Kosova, ne Beograd i Priština. Ti stavovi su ostali isti, čije su se pozicije promijenile od 2008. godine do danas, šta se desilo sa svetom oko nas. Govorimo o samoproglašenju nezavisnosti Kosova i Metohije, koje je od strane prištinskih vladi usledilo baš na današnji dan pre 14 godina, dakle 2008. godine. U studiju su Veljko Odalović, generalni sekretar nedavno razrešene Narodne skupštine. Dobro jutro. Dobro jutro. I Goran Petronijević, advokat. Dobro jutro. Pa evo da krenemo aktualno, znači najavljuju se posete, ali koliko bi 16 kongresmena mogli pomoći u rešavanju pitanja dijaloga Beograda i Prištine, pogotovo u cilju konačnog osnivanja zajednice srpskih opština? Pa svaki glas, gde god bio, a pogotovo u Američkom kongresu koji će biti u funkciji da se govori o istini, onome što se stvarno desilo na prostoru Kosova i Metohije, neko ko će slati poruku da je dijalog put koji treba da reši neka od otvorenih pitanja koja su, evo već, koju desetinu godina praktično zagorčavala život sa obe strane administrativne linije i Srbima i Albancima i da natera čoveka koji u ovom trenutku je u svom svetu, Albina Kurtija, da se vrati dijalogu i da kroz taj mehanizam rešava problem, je dobrodošao. Tako da ovo je velika stvar da su u Američkom kongresu, da je 16 kongresmena praktično krenulo sa jednom, da je nazovem, prvo samom porukom da podržavaju mnogi od naših stavova i da žele da ih promovišu tamo na način koji je to poznat, kako oni funkcionišu, da ne kažem da to budu lobisti ili ne znam šta drugo, jer kad mi neko pomene lobiste, ja se naježim jer ja znam da su lobisti u stvari albanski lobisti u Američkom kongresu i američkoj administraciji uzročnici svog zla koje se desilo na tom prostoru, jer su oni bili generatori i proizvođači i krize, i raspada, i bombardovanja, i proterivanja, i svega onoga kroz šta smo prošli za svo ovo vreme. Možda je današnji dan kada je Priština se samo proglasila državom, trenutak u kojem treba da podsjetimo da su upravo ti međunarodni faktori koji su 1999. godine došli na prostore Kosova i Metohije sa mandatom da sprovedu rezoluciju 1244 i potpisani Kumanovski sporazum, bili neko ko je dozvolio da se dese dva prvo pogroma, znači da se desi pogrom 1999. godine kada je preko 250.000 Srba i ostalih nealbanaca proterano, preko 3.500 žrtava i još se 568 lica vodi nastalo iz tog perioda, drugi pogrom 2004. godine. Onda ono što je ponižavajuće, da na teritoriji koja je proglašena teritorijom pod upravom međunarodne zajednice, ti isti su dozvolili samo proglašenje. Znači, u njihovom prisustvu, pored njih, čak su sedeli slavodobitno u prvim redovima mnogi od njihovih predstavnika koji su jednostavno uradili nešto što
je bilo apsolutno suprotno svim dokumentima koje su oni promovisali i za kojih su oni stali i pravili standarda kojih su oni trebali se drže. I to baš eto na ovaj današnji dan. Gospodine Petroniviću, sada kako to iz ugla advokata i s pravne strane gledamo? Jer činjenica je da svih ovih godina pa i decenija gledamo samo tu jednostrano poštovanje Briselskog sporazuma i koliko bi, eto i vas da pitam, ovih 16 kongresmena moglo da utiče da se čuje istina i da se čuje ono što se govori u Beogradu, a ne samo u Prištini? Pa ovi kongresmeni u američkom kongresu, ljudi koji predstavljaju taj, sad ih nazivaju delom srpskog kokusa ili uticaja naših, da kažem, na događanja na Balkanu, su dobra stvar. To smo trebali još odavno raditi, ali nažalost gotovo poslu nema mane. Tako da, to su ljudi koji po mom dubokom ubeđenju ne mogu da preokrenu situaciju. Nikada Sjedinjene Američke Države neće biti na našoj strani na onaj način na koji su na strani Albanaca. I to nama nije ni potrebno, jednom reču. Nama šta je potrebno? Nama je potreban uravnotežen stav Sjedinjene Američke Države po tom pitanju. Po pitanju rešavanja problema Kosova i Metohije kao sastavnog dela teritorije Srbije, odnosno onako kako ga oni smatraju u onom drugom ekstremu samostalne države. Pronalaženje tog kompromisa teško da će se moći ostvariti bez jednog uravnoteženijeg stava Sjedinjenih Američkih Država. Njihov uticaj svakoga dana je sve manji, ali je i dalje veoma veliki i ne smemo ga nikako ignorisati. U tom pravcu, lično smatram da ovih 16 kongresmena mogu da doprinesu da se koliko toliko uravnoteži stav Sjedinjenih Američkih Država prema tom pitanju i mislim da će to nama biti dovoljno. Da će to nama biti dovoljno u nekoj fazi postizanja nekog dogovora sa Albancima. Da vidimo i to, ali dok čekamo uopšte te odluke, vidimo da se uveliko formira teritorijalna celina duž granice Albanije i naše južne pokrajine, što znači da će pojas od 60 km u kojem će svi moći da borave 90 do 180 dana. Šta zapravo to znači u političkom, ali i u praktičkom smislu? Vezite, ono što bi mi, ajde pre ovoga, da se vratimo na jednu temu koju je, vidim, Escobar onako na jedan način koji ne odgovara suštini onoga zbog čega je Briselski sporazum potpisan i pravilima po kojima je i zajednica Srpska opština trebala se formira, ja rekao, znači, mislim da je ono što je najvažnije da, imajući u vidu da su 4 godine posle samog proglašenja do 12. godine, znači, pokazale da prvo to ne funkcioniše, da otvara mnogo problema, da je život svih onih koji žive na prostoru Kosova i Metohije i onih sa obe strane administracije bio značajno otežan posle tog samoproglašenja. Potpisan je sporazum koji je trebao da pomogne, da se uredi ona pitanja koja su najviše i najteže zadirala u interese građana. Znači, bez različitosti, nego da se... I to je bila neka priča koja je bila dobro postavljena. Zajednica Srpska opština je postavljena kao jedan okvir da je u nekom kolektivnom u kolektivnim mandatima, određenim oblastima su opštine koje su formirane upravo po ustavu samoproglašene države, odnosno po Ahtisarijevom planu, trebale da dobiju neke apsolutno funkcije gde bi zajedno, znači, kroz telo koje bi se formiralo u okviru zajednice srpskih opština moglo da se te srpske sredine u prvenstveno razvojnom, ekonomskom, infrastrukturnom, zdravstvenom, školskom sistemu unapređuju i zaštiti životne sredine i da sada te oblasti koje su bile prepoznate pišu one na kraju krajeva, tako da gospodine Escobar ne treba da prepričava šta piše tamo, treba samo da se da ode i da kaže ljudi ovo, da se sprovede, ovo je potpisano. A onda idemo dalje. Možemo mi posle toga razgovarati da li su ti modaliteti najefikasniji, da li mogu da se oni oplemene ili da se urede u dogovoru nekom koji će biti efikasniji, jer to treba da zaživi. Pa kad zaživi, onda se vidi da li funkcioniše. Tako da i ovo što se dešava sada, ovo što ste i pitali, znači da te zone koje duž granice... Pa duž administrativne linije naše ili duž granice koja je opet naša granica i dalje, bez obzira to kako je trenutno stanje. Mislim ono s Albanijom tamo. Tako je, znači, to je pokušaj. Međunarodna zajednica ćuti, što je veoma loše. Ćuti nad evidentnim pokušajem
da se obrišu granice, da se obrišu mnoge stvari, da se napravi administrativna teritorija koja bi bila jedinstvena. Da podsjetimo da su oni na zajedničkoj sednici vlada čak doneli bili odluku da i u spoljnoj politici nastupaju zajedno, da imaju svoje predstavnike koji će zastupati interese i Albanije, ali i, to, i te države Kosovo. Mnogo toga oni rade i međunarodna zajednica ćuti, ne vidi u stvari da se iza toga valja ono što je njihov projekat, evo već dve maltene decenije, projekat Velike Albanije, koji ozbiljno ugrožava ne odnose samo i Srbiju ne dodiruje, nego dodiruje Makedoniju, dodiruje i Crnu Goru, dodiruje mnogo toga. Ali uveliko se radi na tome i to se vidi, da ne, se pa, radi na, to je, na formiranju. To je problem što ćute. Međunarodna zajednica. A opet sa druge strane, napomen Republike Srpske, iako zapravo niko s ove strane to nije pravio paralelu između severnog dela Kosova i Metohije i Republike Srpske, nailazimo na poruke poput, eto i Gabriel, pomenuli smo ga, Gabriel Escobar u Vašingtonu je baš rekao da nikako ne želi novu Republiku Srpsku. Vidite, to su ti dupli standardi sa kojima smo mi na neki način navikli da živimo zadnjih 20 i više godina. I koji su nas uvek čekali u toj takozvanoj međunarodnoj zajednici. Ja to uvek ne smatram međunarodnom zajednicom u pravom smislu reči. To je jedan deo međunarodne zajednice. Međunarodna zajednica predstavlja sve ono što Ujedinjene nacije obuhvataju. I on to se može smatrati u ovaj međunarodnom zajednicom. Anglosaksonski svet ili zapadni svet predstavlja deo međunarodne zajednice. A onaj deo koji nama pravi ovo sve što pravi, ove sve pakosti ovih zadnjih godina, to je jedan otuđeni deo opet tog dela zapadnog sveta. Da budemo jasni kada govorimo, kod nas je to međunarodna zajednica se nekako uvuklo i svi koristimo taj termin, a u stvari znamo na šta mislimo. Vidite, u vreme kada se, evo, 14. februar je danas, tako je. Posle ovog događaja pre 14 godina, je li tako? Pre 14. 2008. Da, tako je, 2008. godine. U to vreme kad se ovo dogodilo, postojala je jedna organizacija zajednice opština Severno Kosovo i Metohije. Četiri opštine Severno Kosovo i Metohije su imale svoju zajednicu u skladu sa Ustavom Srbije tadašnjim, sa Zakonom o lokalnoj samoupravi. Ja sam i bio njihov pravni zastupnik. Eto. Zato sam i bio uključen u sve to. Neposredno nakon ovoga, na Severu Kosovo i Metohije je organizovan referendum u skladu sa Ustavom Srbije, u skladu sa zakonom o lokalnoj samoupravi i u skladu sa zakonom o referendumu koji je važio tada. Potpuno sproveden kako je trebalo. Čak su i međunarodni faktori koji su prisutni na Kosovu su priznali da je taj referendum sproveden tako kako jeste. Da bi se formirale koncept zajednice srpskih opština celo Kosovo i Metohije, uslov je bio da se rasformira taj deo zajednica četiri opštine Kosova i Metohije, da bi se pripremilo da svi uđu u isti status. Znači, to je jedna bila velika varka, jedna velika laž, na koju smo mi ko zna koliko puta naseli, upravo računajući da se pozivamo na međunarodno pravo i da sa dobrom verom da i druga strana ima nameru da ispuni ono što se potpiše ili dogovori. Nažalost, mi smo konstantno pod tom, da kažem, mantrom duplih standarda i sada imate situaciju u kojoj oni govore o zajednici srpskih opština kao o novoj Republici Srpskoj. Da. To je opet jedna mantra koja govori njihove duple namere. Loše namere i prema Republici Srpskoj, a loše namere i prema tom konceptu zajednice srpskih opština koje bi dole trebale da se osnovi. Ja sam gotovo ubeđen, ovo što je gospodin Escobar rekao, gotovo ubeđen da bi mi nekakav modalitet sa Albancima postigli, da upravo nije tog dela međunarodnog faktora koji uglavnom u prvi plan stavlja svoje interese. To, da, jasno. Prvo svoje interese, pa onda interese Albanaca i eventualno nas. Ali koliko su dvostruki aršini govori, eto i ova jutrašnja čestitka, dakle, znamo da Bosna i Hercegovina nije priznala nezavisnost Kosova i Metohije, međutim, evo, predsedavajući predsedništva Bosne i Hercegovine, Željko Komšić, uputio je čestitke predsednici privremenih institucija u Prištini, Vjosi, Osmani. Kako to da tumačimo? I kako to da mislim, ništa za Bosnu i Hercegovinu u ovakvom statusu i u odnosima koji su u njoj, ništa nas ne iznađuje. Ovo je mogla da bude privatna čestitka. Može onda, gospodin Komšić, može da misli šta hoće, može da sa njima održava lične odnose kako god mu odgovara. Evo ga, Stipe Mesić je bio, šeto se po severu Kosova i Metohije, ali ono što ne može u ime institucija, jer to institucije
ni jednim aktom do sada nisu prihvatili. Samo jedna stvar bi dao vezano za izjavu gospodina Escobara. Prvo, ja ne znam ko je tražio da sever Kosova bude identičan sa... Niko to nije pominjao? Niko nikada. Znači, prosto, to je njihov, da kažem, vrlo česti manevar, odnosno, tako se oni ponašaju i izjavljuju nešto što niko nije rekao da bi od toga napravili problem, da bi uplašili. Znači, to je jednostavno... Hajmo mi zajedno Srpsku opštinu da formiramo. Pazite, ovo što je gospodin Petronjević rekao. Po briselskom sporazumu. Po briselskom sporazumu mi smo u oktobru mesecu pozvali Srbe da izđu na lokalne izbore i formirali 10 opština, koja su trebala da budu preteča te zajedne Srpske opštine. Znači, mi smo prestali sa našim izborima. Lokalnim tamo. Znači, prešli smo... To je prvi korak bio. Prvi korak je to bio. Jer to je bila baza. Sljedeća faza je bila da se formira zajednica Srpska opština, onda sudije, tužioci, policija, da upravo u skladu sa onim što je i kroz briselski sporazum prošlo, budu na tim prostorima i da, bez obzira koliko je god teško to po zakonima te samoproglašene države, budu neko ko će biti garant Srbima. E, zato je bitno da se među ovih 16 kongresmena konačno čuje i istina iz Beograda. To je važna stvar i što više glasa. Nažalost, nemamo više vremena. Hvala vam puno na odvojenom vremenu i što smo, čini mi se, do detalja analizirali. Da. A glas Zapadne Srbije je dopisništvo i naše televizije iz 15 opština ovog regiona. Gvozden Nikolić je osnivač upravo te medijske kuće, ali i novinske agencije RINA. Pored toga, Nikolić je autor jedne od 10 najpopularnijih emisija na nacionalnom nivou, nećete verovati. On je jutro sa nama, naša Violeta Jovičić ga je pronašla u svom rodnom selu, gde se, kako kaže, priprema, čini mi se, za prolećnu setvu, ako se ne varam. Violeta, dobro jutro. Dobro jutro, kolega. Upravo tako. Na Sretenjskoj akademiji, odnosno pre dva dana, predsednik Aleksandar Vučić srebrnu medalju za izuzetne zasluge, posebno u oblasti novinarstva, dodelio je i Gvozdenu Nikoliću. Mi smo jutros ovde kod njega u njegovom rodnom selu, gde inače voli da provodi najviše vremena i odakle ideje za sve te divne priloge. Dobro jutro, Gvozdene. Dobro jutro, koleginice. Dobro ste došli. Eto. U planinu. Bolje vas našli. Recite za nas i za sve gledaoce televizije Kurir, to je izuzetna nagrada nakon više od 20 godina, da kažemo, vaše profesionalne karijere u ovom poslu. Kakva je to satisfakcija za vas i šta to zapravo znači za vas? Pre svega pozdrav za kolege u studiju televizije Kurir i naravno sve gledaoce. Nagrada je velika stvar. Pre svega za moje časne pretke koji su ovde živjeli, ovde rođeni. A ja sam rođen ovde u ovom objektu malom. Bila je to nekad štala, nekad ovo. Danas sam ovde i mislim da je to veliko priznanje za pre svega moje pretke koji su ovde živjeli i odavde otišli na onaj svet. Naravno i za moje, Bogu hvala, sve brojnije potomke, ali i kolege sa... iz Glasa Zapadne Srbije, televizije Prva i naravno za jednu profesiju koju ja eto radim, sticam okolnosti 25 godina. Sve zanima zasigurno i zbog vaše emisije, nećete verovati, a zbog svih priloga koje ste inače uopšte uradili u vašoj karijeri. Gde je ta inspiracija, gde pronalazite inspiraciju i sve te ljude, s obzirom da vi dolazite do onih nekih najnedostižnijih krajeva i nekih ljudi koji su, da kažemo, i najudaljeniji? Da, pa nekako, Violeta, ja sam taj život običnog čoveka ispekao ovde i sve što sam u životu naučio, kako treba biti čovek, kako živeti, kako raditi, možda sam odavde poneo, kako se ponašati prema ljudima, shvatiti njihovu i bol i sreću. Nažalost, tehničkih problema, nestao je ton, ali smo videli i čuli dovoljno, eto, Gvozdena Nikolića. Pozdravit ćemo Violetu, nadamo se da će nas čuti i možda se kasnije uključimo ponovo. Idemo dalje. Devojčica stara 6 godina koja je nestala 2019. godine pronađena živa u tajnoj sobi ispod stepenica, saopštila je policija američke države New York. Ovakav epilog sanjaju sve porodice nestalih lica i na teritoriji naše zemlje, ali i širom sveta. Svedoci smo da je u toku pandemije koronavirusa
da li zbog sporije frekvencije života ili zbog psihičke nestabilnosti povećan taj broj nestalih lica bez obzira na uzrast. Aleksa iz Kruševca je na svu sreću pronađen, ali nisu Mati Periš, Živojin Strizović, Anđelo Mijailović, Ana Stojković i da ne nabrajamo imena, zaista ih ima mnogo, čini mi se da sam rekao 110 na samom početku jutros, na početku jutarnjeg programa. Ovome ćemo razgovarati svakako u narednim minutima, a naši gosti su Ana Selak, advokatica. Dobro jutro. Dobro jutro. I Uglješa Grgur, privatni detektiv. Dobro jutro. Pre nego što damo reč gostima u studiju, predlažem da čujemo i za jedan slučaj iz prve ruke, tako bih rekao. Miljana Milinović iz Aranđelovca nestala je 12. januara kada je oko 22 časa otišla da kupi cigarete u lokalnoj prodavnici. Mi na vezi sada imamo Slađanu Milinović, jednu od troje dece koji više od mesec dana pokušavaju da pronađu svoju majku. Dobro jutro. Dobro jutro svim gledaocima. Slađana Milinković je u pitanju i Milijana Milinković iz Aranđelovca. Pardon i hvala na ispravci. Je li ima nekih novih informacija? Eto, toliko dugo je već prošlo od kada je zapravo se gubi trag. Ona je nestala u noći 12. januara. Znači, poslednja informacija koju smo dobili jeste da je zabeležena u jednom obližnjem selu, to je prvo selo nakon grada, gde je ona šetala, inače ništa neuobičajeno, znala je da šeta uveče. I jedna lokalna prodavnica nam je učinila uslugu, dala snima gde smo mi videli njeno poslednje kretanje oko ponoći, znači to je već bilo na 13. januar. To je selo Bukovik, tu se njoj gubi svaki trag. Mi smo imali pretragu uz pomoć policije, vatrogasaca, bili su tu i lovci, građani, znači nikakav trag nismo uspeli da nađemo i dan danas još uvek ništa novo ne znamo. Znači ona je poslednji put tu viđena na toj relaciji i to je to. Mi bismo zamolili porodica traga za njom već više od mesec dana. I molili bismo sve ljude, mi ne znamo zaista gde ona može biti, ta lokacija je već pretražena, znači oni su sigurni da ona verovatno nije tu, mi ne znamo da li je nju neko povezao možda, niko nam se nije javio, niko ništa nije video te noći neuobičajeno, eto, od meštana ili da je prijavio isto tako, dakle, apsolutno ništa ne znamo. Ona može biti bilo gde, u bilo kom gradu, selu, tako da molimo ljude da ukoliko primete nešto da nam se obavezno jave, znači najbližoj policijskoj stanici, to je znači svuda u Srbiji već poznato, oni su proglasili svuda to u policijskim stanicama i takođe znači ljude, najviše oni obraćaju pažnju, najviše se kreću prevoz, pešaci, ne znam sad na kojim mestima ljudi bi mogli da je primete, ali dakle, ovo se nikad nije ranije desilo. Mi ne znamo znači šta. Slađana, iskreno se nadamo da će epilog biti pozitivan. Eto, kao što ste rekli, 12. januara je nestala vaša majka. Nadamo se da je sve u redu i da ćete se, naravno, videti posle svega. Ostanite na vezi da nastavimo razgovor ovde i u studiju sa našim gostima. Ovo je samo jedan u nizu primera. Ja sam jutros na samom početku programa rekao da je 110 nestalih lica trenutno se vodi u zemlji Srbiji. Kako se nose porodice s postupcima konkretno potrage za svojim najmilijima? Pa to je domet ne advokature, nego policijskih istraga. Dakle, policija ima zakonom o izmenama zakona o policiji iz 2015. nakon slučaja Tijane Jurić jeste izmenjen zakon u smislu da odmah po prijavi se raspisuje potraga za, odnosno objava za licem za kojim se traga. Tako da to jeste bio jedan korak u napred i važno je istaći o tome da se radi o nestalom licu, da se ne sumnja na neke druge oblike možda krivičnih dela, da bi se odmah stupilo u potragu za tim. Ono gde ja kao advokat imam više upliva jeste kada pri vanparničnim postupcima gde se radi već o smrtnim ishodima, gde se sumnja da je lice preminulo,
odnosno da je umrlo zbog proteka vremena u kom njega nema. Tako nadamo da, se da ovaj slučaj nije takav. Da, što zakon poznaje, ali odmah nakon prijave nestanka policija ima ovlašćenja da odmah raspiše objavu. O tome se obaveštavaju sve policijski organi i ima pravo, o tome niko ne govori i čudno mi je, da javno objavi nagradu za neko lice. I to jeste jedna mogućnost koju dozvoljava zakon o policiji. I to smo videli baš nedavno u jednom primjeru, smo videli da porodica zapravo objavila nagradu. Uh-huh. Evo, gospodine Grgur, kako, šta kaže praksa iz vašeg viđenja, konkretno, ajde sada da se nadovežemo na ovaj da, slučaj. Da, upoznat sam s ovim slučajem. Da, upoznat ste. Ovo je nestala žena, da. Upoznat sam, ona je nestala pre mjesec. Pa kada u pitanju ovakav slučaj, kakve su prognoze? Pa, lično mislim da ovde radi se o relativno mladoj ženi, 62-3 godine, ja mislim da ima, da je stabilna. Sad, šta se tu desilo? Ja lično mislim da je živa, da je negde, lično moje subjektivno mišljenje je to. A šta kaže praksa? Koliko u sigurnost u praksi imali i sličnih primjera? Pa, kod starijih osoba obično se desi, kod mnogo starijih i osoba koje imaju zdravstvenih problema, obično ishodi budu tragični, da kažem. Zavisi koje kategorije nestalih lica, kako bi ih podelili. Imamo tu, šta ja znam, imamo ove srednjoškolce, nekad pobegnu od kuće zbog škole, zbog ocena. Onda imamo dosta ljudi koji, i mladih ljudi koji se vode kao nestali, što je rekla koleginica advokat, da policija odmah krene od 2015. u potragu da se objava za nestalim licem, a posle 5 godina oni se proglašavaju. E pa, taj period, koliko je bitan taj period i uopšte, Ana, šta kaže statistika, recimo, slučaj, kada se uopšte slučaj zatvara ili se konstatuje, smatra da je nerešiv? Koliko godina treba da prođe? Slučaj se zatvara kada osobe nema duži vremenski period. Zakon o vanparničnom postupku poznaje okolnosti pod kojima je osoba nestala i od tih okolnosti zavisi kada će se smatrati da je ona umrla, preminula. Dakle, ukoliko je nestala u nekim redovnim okolnostima, osoba je starija od 70 godina, onda se može smatrati nakon 5 godina njenog nestanka da jeste nastupila činjenica smrti, što se mora dokazati u vanparničnom postupku pred sudom. Sud raspisuje oglas da se ta osoba traži, taj oglas se izdaje. Ukoliko se po tom oglasu ne javi nestalo lice ili neko drugo lice koje ima saznanja o toj osobi, onda se nakon 3 meseca izvode dokazi pred vanparničnim sudom, odnosno osnovnim, i donosi se rešenje o tome da je lice preminulo tačno određenog dana i vremena kada se to može osnovano pretpostaviti. Dakle, to je sve na sudu. Ukoliko je osoba nestala u nekim... Mora da postoji dokaz ili može i... Pa pazite, u ovakvim slučajima teško je imati konkretan dokaz, ali indicije o sudu da dolazi do rešenja kojim se lice proglašava. Nestalo lice proglašava... I šta se desi posle 20 godina, recimo, pojavi se ta osoba, a ona proglašana... Jeste, to rešenje se ukida. Nije to ništa komplikovano. Može da se pojavi. Imali smo u praksi, čini mi se, pre 3 godine je bilo jako zanimljiva situacija gde je lice koje je imalo stanarsko pravo, gde je proglasilo vlasnika tog stana za umrlo i taj vlasnik se javio iz inostranstva. Zapravo, to lice, njemu je bila potrebno rešenje o smrti vlasnika stana, prosto zbog njegovih potreba, i to lice se javilo iz inostranstva i prosto to rešenje je ukinuto i sve posljedice koje ono proizvelo. Jasno. Evo, gospodine Grgur, možda i time da zaključimo po čemu se razlikuju uopšte načini potrage i rešavanja ovakvih problema. Sigurno zavisi od situacije. Evo, imamo slučaj Mateja Periša koji izazvao i tu medijsku... Jeste, dobro, tu ja imam stav od prvog dana svoj, nisam odustao od njega, da ga nam ponavljamo sad tu. Znači, imamo... Ali recimo, neka lica nemaju tu medijsku pažnju, pa eto... Nemaju, da, ali ja bi isto podelio, imamo nestala lica koja se izgube zbog bolesti starija, imamo lica koja namerno se izgube, sklone, izvrše samoubistvo, dosta je bilo slučaja. Imamo lica koja nad kojim se izvrši krivično delo, ubistva, otmice, šta ti ja znam. A znači, tako bi podelio te kategorije nestalih lica. Znači, drago mi je da se svako lice nađe, ali Matej je dobio ogromnu medijsku pažnju, mada bi trebalo da
da se medijski proprati. Evo, kao što i Kurir danas piše i donosi na naslovnoj strani, analiza stručnjaka Matej više ne izgleda ovako. Ako je živ, prepoznaćete ga po plavim očima i razmaku između zuba. Činjenica da zaista neko, ako je živ, promeni lični opis i ne mora da znači da je isti kao fotograf. Ma dobro, to obično ljudi rade radi izbjegavanja nekih krivičnih dela i šta ti ja znam. Ovdje mislim da nikakvih elemenata nema za tim. Prvi put je bio u Beogradu, nad njim nije nikakvo krivično delo izvršeno, ni pokušaj. Mislim da je završio. Evo, dok ćemo još jedan put Slađanu. Slađana, ja to predlažem da još jedan put apelujemo i vi, ovako, da jednostavno da ukažemo na to da svako javi ko primeti tako vašu majku. Ajde još jednom da nam kažete kad je nestala i da opišete kako izgleda žena. Ovako, Milijana Milinković iz Aranđelovca nestala u noći 12. januara na 13. januar, selo Bukovik, opština Aranđelovac, tu je poslednji put viđena. Na sebi je imala teget jaknu, dugu zimsku teget jaknu sa kapuljačom, crne čizme, nije dementna osoba u pitanju. Znači, molimo sve ljude, ukoliko je primete, mi smo poslali sliku u redakciji da oni objave, da se jave, znači, najbližoj policijskoj stanici i na broj telefona 064-34-222-13. 064-34-222-13. Također bih napomenula upravo slučaj Mateja, gde su njegovi roditelji dobili jako veliki medijski prostor. To nije bio slučaj sa nama. Hvala vam što ste nam izašli u susret. Mi smo zaista pokušali sve da kontaktujemo i televizije i novine, međutim bili nismo imali. Bili ste u televizijama, bilo da, je. Da, eto, imate zaista medijsku podršku i apelujemo i mi odavde iz studija zaista, a ja se iskreno nadam da vaša majka sve ovo gleda i da će se ona sama odazvati vašim rečima i da ćete uskoro u zagrljaj jednim drugima. Hvala vam puno na odvojenom vremenu, nažalost nemamo više vremena, iako znamo da postoji mnogo slučajeva, rekli smo 110 trenutno nestalih lica se vodi u Srbiji i zasigurno ćemo pričati i nadalje o tome i apelovati. Sigurno da se oduševite kada negde putujete Srbijom i uživate u nekim čarolijama retro ili etno ambijenta. Srbija je definitivno bogata raznim zanimanjima, raznim zanatima, a da vidimo to i u prilogu istočka. Davne 1810. godine čuture je počeo da pravi Radovan Radovanović, po kome su potomci dobili prezime i zanat koji se decenijama prenosi sa kolena na koleno. Milorad Radovanović šesta je generacija koja se bavi ovim zanatom. Otac je hteo po svaku cenu da ja nasledim ovaj zanat, mada ja u to vreme nisam ni hteo, ali obzirom da sam patrijarhom vaspitan, ja sam poslušao njega. Milorad se ne kaje što je poslušao oca, a zanat je preneo i na sinove koji su sa njim u radionici još od malih nogu. Može lepo da se zaradi od ovog posla, jer je to generacijski posao i dugo godina se to radi. Čovjek treba da radi ono što voli i šta ga vodi dalje. Miloradovi preci čuture su pravili od vrbovog drveta, a on se okrenuo javorovom drvetu i savremenoj radionici. Otac je imao tu neku takozvanu stružicu, gde se recimo ručno sve radilo. Znači nije bilo ni jedan elektromotor, ništa nije to bilo. I to je bilo recimo tipa ručni rad, ništa drugo. Međutim, ja nisam mogao da se tu zadržim. Ovi vredni ljudi godišnje naprave oko 5000 čuturica i na taj način čuvaju porodičnu, ali i tradiciju svog naroda. Gazda, kuće koji pravi veselje, lepo zakiti čuturu sa peškirom, bosiokom i ide prvo kod domaćina, kuma starog svata. To je pozivnica za veselje. Proizvodi od drveta stižu na sve strane sveta, do svih onih koji ne zaboravljaju običaje svog kraja. Za Kurir televiziju, Violeta Jovičić. Lepo. A da li veliki državnici i vladari sveta konsultuju numerologije i astrologije u planiranju svojih odluka? Koliko saveti uopšte onih koji mogu da prepoznaju astrološke i numerološke prognoze utiču ili mogu da promene tok budućnosti na globalnom nivou, a koliko utiču uopšte i na privatnost zvaničnika koji svakodnevno kroje naše živote? Šta će biti u Ukrajini, šta možemo da kažemo o Kosovo i Metohiji, šta da očekujemo na izborima u Srbiji i naravno šta kažu zvezde na mom financijskom planu, šalu na stranu za ovo poslednje, pitaćemo ovog jutra astrologa Dušana Veličkovića. Dobro jutro, evo vidimo u pozadini već. Dobro jutro, da, vidim već adekvatno. Već se vrte tu,
horoskopi. Pa, ajde da krenemo nekako, ok, Ukrajina je u žiži, ali više bih da krenemo odavde iz Srbije. Koliko vas uopšte političari konsultuju i koliko žele da gledaju, da im gledate u zvezde, pogotovo pred ovako neke važne datume kao što je sada 3. april kada dolaze izbori u Srbiji i tako? Pa, jako pametno je urađeno to što su izbori izmešteni iz prokletog marta za nas Srbiju, ovaj u april, ali izbori će biti... Prokletom po dešavanjima u istoriji ili po zvezdama? U istoriji, pa mart, 9. mart. Znamo sve što je bilo. Sve što je bilo, sve, mislim, zadnjih 100 godina. Jako je dobro što je u aprilu, ali ovaj mesec, mislim da će ovi izbori, i siguran sam, biti iznenađenje, zato što će ogroman broj ljudi izaći. Aha. Jer ljudi koji su za aktuelnu situaciju u zemlji i aktuelnu vlast, oni neće prepustiti slučaju, ovaj, a mislim da ljudi koji hoće promene i ovi svi mogući pokreti i tako dalje, da će i oni animirati ljude da izađu, tako da će nam skupština ubeđen sam biti šarena kao prolećna bašta. To će biti nakon izbora, ali šta možemo da očekujemo na samom izboru? Uopšte, koliko astrologija može da nam otkrije takve neke... Astrologija može takva neka otkrije, samo da kažemo, jedan političar ne priča o tome. Mi astrolozi, naravno, da ne pričamo ni o kome za koga radimo. Mislim, radimo za uspešne ljude u politici, biznisu, u umetnosti i tako dalje. Kad su, recimo, neke promocije nekih albuma, modne revije, tako, mislim, mora Venera da bude bitna. U politici mora mnogo toga da se uklopi i sad ova situacija je mnogo napeta, kao u pokvarenoj podmornici, međutim, to su sve spinovi, to su sve pokvarene igre protiv Ukrajine, pre svega. Mislim, meni je njih stvarno jako žao, jer oni su dobili mnogo para i mnogo municije koju moraju da ispucaju. Evo, jutros čujemo da pucaju na taj Luganski, tamo nema mira tamo. Jednostavno, oni za ono što su dobili pare moraju da odrade posao. Evropa će im dati milijardu i ne znam koliko miliona evra. Oni moraju da urade posao, mislim, koga oni... To mi je kao kad u kafani ste vi kladite na slabijeg, ovaj, a dvojica se tuku, mislim, boks, meč, vi se kladite na slabijeg i on mora se bije, mora dobije batine da bi... Tu je kvota veća i manja šanca. Ali šta planete kažu, pomenuli ste Ukrajinu? Planete su malo napete. Planete govore o jednoj napetosti, pre svega na Balkanu, koju donosi Mars... E sad njega ublažava ta Venera koja je, ja ovo nisam video nikada, ovaj, od kad se bavim astrologijom, da Venera i Mars idu bukvalno stepen za stepen, oni se ne razdvajaju. Tako da je ovo ozbiljna dinamika i sukob i emocija i racija i ubeđen sam da će ta Venera ublažiti tog Marsa ovaj, i da će se naći, da će se naći dobro rešenje za ove političke krize. Nekad iz radoznalosti. Balkan je jarac. I taj Mars, mi vidimo... Šta Mars, to znači? Mars vlada Škorpijevo, Škorpija je islamski fundamentalizam. I mi vidimo da tu nema mira, ni u Bosni, ni gde god ima tu nekih tenzija, da jednostavno, da bi to funkcionisalo, mora da bude onako ovaj, napeta atmosfera na Balkanu, da bi ta politika imala opravdanje. Vidimo šta se radi u Bosni. Pazite, one bi, što kaže Dodik, da ponište ono što nisu postigli u ratu, da postignu to što nisu u ratu. I oni nemaju uopšte skrupula, nemaju obzira, apsolutno. E sad, taj Mars, ovaj, kad je mnogo jak, onda imamo problem sa tim verskim fundamentalizmom. Ali, na sreću, on će uskoro ući u znak Vodolije i tu onda sve se popušta, opušta, smanjuje se ta tenzija. Jer Vodolije je ipak jedan human ljudski znak, vazdušni znak, nije opterećen nekom prošlošću kao jarac. Jarac je znak istorije. I vi kad nešto imate u jarcu, vrati vam se neki bumerang, kao ona karma, ovo je iz neke istorije. Tako da ulazimo u neke mirnije vode, niko nije mogao da veruje šta će da se desi, ali recimo ono što je najzanimljivije kod nas i sem puteva i svega ostalog, jedna privredna grana koja je neverovatno skočila, to je poljoprivreda. A to je doneo upravo Uran, planeta revolucija, inovacija, promena u znaku bika, bik je Vojvodina, bik je poljoprivreda. Tako da ovaj, ja sam ubeđen da će to da nas... poprilično izvuče, jer... Ovaj, znači, bit će uspešno što se tiče... Hrana je generalno naš najjači adut. Mi možemo da radimo za strance koji ovde dolaze zato što dobijaju subvencije, zato što su jeftina energija, jeftina radna snaga. Ali naš ovaj,
diskurs treba da bude poljoprivreda, jer ja sam ubeđen da tu možemo mnogo. Sad, kao što vidimo, otvaraju nam se tržišta koja mi ne možemo da pokrijemo. Mi ne možemo jedan Peking da snabdemo hranom, a kamoli Kinu, ali opet imamo sve što napravimo i to kvalitetno možemo da prodamo za dobre pare. I... Jel nekada iz radoznalosti, konkretno vi, pogledate planete i nekom političaru da vidite da, kakva mu je sudbina, da kažemo? Naravno da gledam, naravno gledam Vučićeve planete, mislim ne zbog njega, mislim ali zanima me. Jer znate šta, mi narod, mi smo mesec u nekom tumačenju horoskopa, a vladar je sunce. I kao što smo mi pod Miloševićem imali te ratove, Milošević imao katastrofalan horoskop, njemu se majka izvršila samoubistvo, imao mesec u kvadratu sa nekim Plutonom, da ne opterećujem nekim terminima, i na kraju on je morao da izazove taj neki rat, jer taj njegov mesec, to je u stvari simbolički, smo mi pod njegovom vlašću, smo morali da budemo na neki način od tog Plutona bombardovani, ali Pluton je uranijum, Pluton je osiromašeni uranijum. Mars su bombe, one što su bacali Tomahawk i tako dalje, a Pluton vlada razornim energijama i morali smo to da prođemo. I mnogo je bitno kakav nam je predsednik. Tako da... I šta kažu planete konkretno, eto njemu ste gledali? Dobro, mislim, on čovjek onako ima sreće za razliku od Đinđića, njih dvojice imaju i mnogo sličnosti. Konstitucija njihove ličnosti je jako, s tim što je Đinđić Zoran imao neko porodično prokletstvo, porodično preko majke od njenog oca. I to ste tada gledali? Koja je na kraju sahranila, mislim. To ste isto tada gledali, da? Kako da ne? Pa ja sam ministra unutrašnjih poslova, rekao, vidi, začuvajte Zorana do maja, od maja mu ne treba obezbeđenje. Jer taj period mu je bio neka vladar smrti, vladar osme kuće, kuća smrti, mu je išao preko ascendenta, ascendent je telo. Tako da to je život ugrožen 100%. I oni su iz trećeg puta uspeli da ga ubiju. Čekaj, vi ste tada upozoravali? Ministra unutrašnjih poslova sam tada upozoravao. Ali očito vas nisu ozbiljno shvatali, jel? Ili, šta kažu, šta konkretno oni kažu kada im tako kažete? Najgora stvar je što smo mi na jednom tranzitu iz jedne srednjevekovne Srbije, koja je pobegla od okupacije po Turcima, ulazimo, hoćemo da uđemo u Evropu. A pri tome, pazite, vi u Evropi, ja ne mogu da vam opišem, mislim, u Francuskoj kad me predstavlja, kaže, ovo je astrolog. Samo što me u ruku ne ljubi. I to, pazite, ljudi, recimo, nivoa direktori nacionalnih kompanija. Jedan je rekao, vidi, ja sam zahvaljujući njemu dobio ćerku, rekao mi je da treba da pređem tu i tu. Ovi su bili, ne u šoku, nego oni veruju. U Francuskoj imate dan astrologije. Tamo je to, ne mogu da vam opišem. A činjenica je da i ovde pratimo, svi mi pratimo astrologiju na ovaj ili onaj način. Ovde imate direktore koji kaže ja ne verujem, što znači verujem samo u sebe. I onda kad padne, pazite, kad padne, dolaze kod mene, jedan sad direktor jedne mnogo jake javnog preduzeća, malo te ne svaki dan se slika na trlju, on je kod mene plakao, dva pakla maravica potrošio kad je pao, pazite, imao je taj neki pad između dva ciklusa vlasti, je bio nekad moćan, pa je pao, pa je vaskrsao sad. I upravo ja sam rekao, vidi, znaš, ne mogu sad da ti pomognem, ali vratit ćeš se kad tad, bit će dobro, samo izguraj. Ovo je neki period i tako je bilo. Ali baš zato što ljudi veruju u astrologiju, vi ste ugledni astrolog, dugi niz godina, ne kažem decenija, uspešno obavljate taj post. Decenija, baš sam aktor. Pa, mislim, dugo vas viđemo i na televiziji i tako dalje. Sutra punim 60 godina. Sutra? Sutra mi je 60 godina. Čestitam rođendan i o tome ću nešto pitam, ali zato mi je čudno da prosto u današnje vreme ne postoji političari koji ne želi da se konsultuje sa vama. Konkretno, recimo možda Ivica Dačić, nekako mi je lično da on želi da vidi planetu. Dačić je opterećen astrologijom. Međutim, ja moram opet da kažem da smo mi čovjekovu sudbinu, odnosno ono što mu se dešava u životu, ne kreiraju zvezde, nego kreira njegova svest i najbitnije ono u što on veruje. Dačić je jedan od retkih političara koji na televiziji pričaju šta mu je znak i poznak i gde mu je mesec i tako dalje. Samim tim znate kakve su planete. Da vam kažem, ja znam da šutem loptu, ali nisam Ronaldo, razumete. Ali to što oni znaju nešto, su načuli, amaterski, oni se zadovolje time. Međutim, to je
poluinformacija, a ona je gora od dezinformacije. Tako da, dobro je što se on interesuje, ali biće iznenađen malo Dačić ove godine, jer meni je žao, mislim, Dačić je pravi Srbin, pravi predstavnik nekog kolektivne svesti našeg naroda. Dobar je čovek, ja ga jako volim. Međutim, nije dovoljno autoritativan lider u svojoj stranci i to će ga koštati na izborima. Imaće. A ovo sad će vas zvati garant poslove emisije. Ne, do detalja da mu kažete, vrat. Ne, pa on kandiduje Tomu Filu, razumete, za gradonačelnika, to je smešno, razumete. Ajde, kada već znamo postojeće kandidate Toma Fila, Vladeta Janković, Aleksandar Šapić, Miljko Ristić, šta kažu planete? Ko će pobediti u Beogradu? Šta da vam kažem, njih trojica zajedno imaju jedno 500 godina, ja se nadam toliko. Šapić je prvak sveta u nečemu. Šapić je mentalni sklop, njegova filozofija. On je bre najbolji na svetu bio. Nekoliko puta. Ali to znači da će pobediti? To znači da on šta god da radi, da on hoće da bude najbolji. Ja ne želim ovako javno da kažem šta ja mislim zbog čega je on došao u Naprednu stranku, ali sam ubeđen da je to jedini čovek i Srbin i patriota na koga u današnji... I dovoljno bogat čovek, a samim ti što je uspešan, da ne pričamo, on je čovek hodajuća legenda. Da on nema potrebe sad da on... Jesu li mu naklonjene planete, konkretno? Kako da ne, pa da nisu, ne bi bio to što jeste, razumete. On je samo tu svoju, taj svoj pobednički duh preneo u politiku i on se ponaša isto kao u bazenu, razumete. On će potopiti sve ove oko njega. E sad vidite, pazite, to je jedna faza, jedna jako dobro programirana politička karijera. I ja sam ubeđen da je to naš budući vođa nakon Vučića i da ga Vučić doveo, da bi ga on nasledio jednog dana. I ubeđen sam da Vučić u njega ima više poverenja nego sve ove oko njega zajedno. Znači, predviđate jednog dana Šapića za predsednika Srbije, da? Molim? Predviđate jednog dana će Šapić biti i predsednik Srbije. Pa jer imamo boljeg nekoga. Jer imamo boljeg. Ne znam, evo ja pitam. Jeste inače politički opredeljeni ili ovo se govorite na osnovu planete? Ne, nikad nisam bio ni u jednoj partiji, niti ću. U stvari, ja sam bio kao klinac, kad sam završio srednju školu, morao sam da budem član Saveza komunista Jugoslavije, zato što su mi izabrali, rekli moraš i gotovo. Radio sam u državnoj firmi, to je bio uslov. Nije uslov, ali... A ne, sad nisam, ali ne želim da se vezujem ni za koga, volim neke ljude, gledam šta rade, pomažem onima. Znate, najgora stvar kod astrologa je, mene zove jedna žena iz Slovenije, ona traži telefon od jednog našeg političara da ona njemu nešto kaže. Ja kaže, vidi, ženo, pomoć se ne nudi, pomoć se traži. Zašto? Gledaju me na televiziji svaki drugi dan. Znaju da znam. A znam da i vas zovu često. Nikad nisam pomenuo, ne daj Bože, mislim, pa to je jedna... Da ste otkrili, ajmo da pričamo o imenima, o nekim javnim ličnostima koji vas zovu. Pa vidi, mogu to da otkrijem i da tog momenta... Prvih pet, možemo da nabavim. Zauzmem parcelu na Lisiju, na Lešiju, gore. Tako, Lis je novosadska pogrebna firma, a ja nikako da prezupčim. I ajde, Dušane, za kraj možda da pitamo to ono što zaista zanima ne samo nas u Srbiji, nego u celom svetu. Ima li kraja ovoj pandemiji i kada će biti kraj koronavirusa? Pa, s obzirom na sve ostalo, ja sam ubeđen da je to kraj i rekao sam da će taj Jupiter koji uđe u znak riba umiriti tog Neptuna, to su virusi. I da od proleća, ja mislim da će to da... Od proleća će to biti sezonska infekcija. Nažalost, ljudi ne vode računa o svom zdravlju iz jednog razloga, zato što smo zdravlje dobili džabe. Mi znamo da cenimo ono što smo platili skupo. Ono što dobijemo džabe, koliko god da to vredi, ne znamo da cenimo. Ta bolest nas opomene da vodimo malo računa o sebi. Ja sam ubeđen da izlazimo iz tog COVID-a i da će to biti lepo. Kao grip, samo neće biti grip, bit će COVID, ali znamo da to može da se razvije samo kod čoveka koji ima slab imunitet. A sport i bilo koja vrsta fizičkih vežbi i neki suplementi mogu da doprinesu da jednostavno čoveku ne mogu virusi ništa. Zdravom čoveku virus ne može ništa. O mom finansijskom momentu pitaću vas u četiri oka. Hvala vam puno na ovdje vremenu i dosta toga ste nagovestili i pravo vam kažem, ja dočekam da vidim u kom pravcu će sve to ići. Hvala vam puno jedanput. A inače, pravu pometnju u medijima, ali i na društvenim mrežama, izazvala je vest da je poznata manekenka Jovana Švonja Đorđević, inače supruga bivšeg zvezdinog fudbalera Filipa Đorđevića, zaustavljena na autoputu dok je prije ograničenje od 80 km/h
vozila čitavih 196 km na sat. Najgore od svega činjenica da je u robustnom BMW-u vozila svoju maloletnu decu od 4 i 6 godina. Daljom kontrolom utvrđeno je također da je Jovana vozila sa isteklom vozačkom dozvolom. Sve u svemu, policajci su presavili tabak i najavili da će protiv nje podneti odgovarajuće krivične prijave. A šta treba da se dogodi da promenimo ponašanje i bar prema svojoj deci budemo savjesni i odgovorni? Naš Predrag Žambok ima sagovornika na ovu temu. Dobro jutro, Gorane, takođe. Tako je, ali ona nije bila jedina. Juče je sankcionisani saobraćaja i jedan naš državljanin u Mercedesu stranih tablica, jer je vozio čak 245 km na sat. A šta treba da uradimo da bi se to promenilo i da bi bili svi bezbedniji u saobraćaju? Reći će nam profesor Milan Vujanić. Profesore, dobro jutro. Čuli ste za primer, juče je sankcionisana i jedna žena koja je decu vozila u automobilu, čak je vozila 198 na sat. Šta treba da se promeni da bi bili bezbedniji u saobraćaju? Ovi primeri koje sad imamo i pojavljuju se zato što su retki. Da kažem, dobro je što su retki, a još bi bolje bilo da ih uopšte nema. Ali to pokazuje odnos tih ljudi prema drugima i prema sebi. Prvo prema sebi jer podcenjuju da uopšte nije opasno. Ne bi žena vozila svoje dvoje dece i stavila ih u opasnost da misli da je to opasno. I ovaj koji je vozio 245, ne bi ni on vozio da misli da je to opasno i da sebe ugrozi. Znači, moramo prvo ovakvim emisijama kao što vi sad radite upozoravati javnost da je to stvarno opasno, da bi ljudi došli, dozvali se pameti, da tako kažem. A druga stvar je, moramo takve prekršaje kažnjavati neprihvatljivim kaznama. Za ove vozače nije kazna visoka materijalna. Te vrste kazni moraju biti takve da naprosto ljudi neće da uđu u taj sistem da budu tako kažnjeni. Recimo, ono što u Srbiji ne prihvataju vozači kao kaznu, ne žele da budu kažnjeni, je zabrana upravljanja. Znači, da je za ovakav prekršaj od, recimo, 190 km na sat sa ugrožavanjem sopstvene dece, na primjer, kažnjena godinu dana neupravljanjem ili 6 meseci neupravljanjem, onda bi svako drugi ko je uopšte čuo za takvu kaznu da je imamo, klonio se da pravi prekršaj zbog koga može izgubiti pravo na upravljanje vozilom suspendovano, recimo, na pola godine ili godinu dana. Ne smatram da je materijalno, jer time ne stavljamo ljude u isti položaj. Zamislite neko ko ima 2000 evra platu i kaznite ga sa 100.000 dinara i neko ko ima penziju ili platu 50.000 pa je vozio tako, kaznite ga sa 2000 evra. Znači, mora biti kazna adekvatna primanjima, mora da sve njih isto boli i da im ne bude prihvatljiva i onda će se ljudi kloniti ovakvih prekršaja jer su nesvesni da time stavljaju i sebe, što je, da kažem, po meni manje važno, nego one druge stavljaju u opasnu situaciju. Koja je propisana kazna sad konkretno za takve slučajeve? A za te drastične vožnje koje spadaju u bezobzirnu vožnju, a to je kad vozite brže od 80 km na sat od propisanog ograničenja, znači na autoputu iznad 200 km, u ovim putevima van naselja iznad 160, to je bezobzirna vožnja, za to je predviđeno suspendovanje vozačke dozvole sa odlaženjem na kurs i polaganjem nakon zabrane upravljanja. Sad pretpostavljam da to našim gledalcima nije jasno. Znači, kad vam neko zbog takvog prekršaja suspenduje vozačku dozvolu, onda morate prvo odslužiti zabranu upravljanja koja traje koliko traje. Nakon toga morate ići 90 dana, posle toga možete da se javite i onda idete na kurs gde slušate 7 dana predavanja koliko je to opasno, kako treba bezbedno voziti. Polažete neku vrstu ispita, ne vozački, ne polažete vožnju, to znate. I onda, ako to položite, dobijete nazad dozvolu. Znači, napravili smo jedan sistem gde vozače prilično izmaltretiramo da ponovo dođu u poziciju. A ponovo će napraviti isti. Da ne bi pravili ponovo isto. Hvala vam, Milane.
Čuli ste, a vi poštujte propisanu brzinu saobraćaja na određenim deonicama, jer samo tako možemo biti svi bezbedni. Studio. Definitivno, i opet ta reč oprez. Hvala ti puno, Peđe, hvala i tvom sagovorniku. Da, evo sada ću, neću dužiti, odmah da navajmo našu Anastasiju Čanović, jer znam da ima izuzetno zanimljive teme i goste. Hvala puno. Dobro jutro još jednom i hvala naravno Goranu, a kako smo odmah i počeli ovaj deo zabave, hajde odmah da zajedno i pogledamo šta nas to čeka i šta ćete vi pratiti do kraja ove emisije. Tuga. Tačno, 3 godine od stravične nesreće. Film Leto, kada sam naučila da letim, stiže u bioskope. Kralj narodne muzike Šaban Šaulić napustio nas je pre tačno 3 godine. Voljeni pevač, izuzetnog glasa, neće biti zaboravljen jer je za sobom ostavio bogato muzičko nasljeđe i pesme koje će se slušati i generacijama koje tek dolaze. Čitav Balkan još uvek pati za njim, a najteže je članovima njegove porodice koje su rane otvorene nedavnim suđenjem Turčinu Alsinu Leventu, koji je odgovoran za saobraćajnu nesreću koja se dogodila na autoputu u pravcu Dortmunda, u kojoj je pored Šabana Šaulića tragično preminuo i muzičar Mirsad Kerić, a pevačev kum Slobodan Stojedinović u ovoj nesreći zadobio je teške povrede zbog kojih i danas osjeća ozbiljne posljedice. Turčin je priznao krivicu, a na suđenju je od članova porodice Šaulić krio lice iza kapuljače i maske, a uz to je držao i knjigu ispred lica. Presudom mu je određena zatvorska kazna od 3 godine i 3 meseca, što je domaću javnost šokiralo. Udovica Šabana Šaulića, Gordana Šaulić, izjavila je da se trudila da na suđenju ne gleda okrivljenog, kao i da im kazna ništa ne znači. 17. februara, 3. godinu za redom, održat će se pomen u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu. Prošle godine pomenu su, pored članova porodice, prisustvovali i najbliži Šabanovi prijatelji. Taj 17. februar 2019. ostaće upamćen kao najteži dan za porodicu Šaulić. Zbog vesti da je nedaleko od nemačkog grada Bielefelda poginuo jedan od naših najboljih pevača, mnogi su zanemeli. Otišao je prerano i danas tuga za njim ne jenjava. Ostavština Šabana Šaulića je velika, kroz koju će on zauvek živjeti u srcima onih koji su ga voleli i poštovali. Upravo tako, a porodica, kumovi i najbliže kolege okupit će se danas u 11 sati u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu, kako bi još jednom odali počast Šabanu Šauliću. Detaljni izveštaj očekuje vas u emisiji Puls Srbije kod Milice i Miloša od 11 časova. A pevačica Ilda Šaulić, inače naslednica kralja narodne muzike, gostovala je u nedelju emisiji Sceniranje, gde je u ispovesti našoj Vanje Camović otkrila da će Šabana proleće dobiti spomenik u Šapcu, kao i da joj otac sve više nedostaje. Sa Ildom smo se sreli u jednoj popularnoj beogradskoj kafani pre samo nekoliko dana. Ilda Šaulić izuzetnim nastupom digla je na noge celu kafanu u srcu Skadarlije. Srećna je što je imala priliku da peva u bojemskoj atmosferi. Prvi put, Boga mi, i to u Skadarliji, da vam kažem, mnogo sam ponosna i zadovoljna zato što je to u srcu Beograda. Ovo je bojemska četvrt koju svi volimo, koja svima nedostaje na neki način, gde se pevaju lepe narodne pesme, gde je prava kafanska atmosfera i zaista mi je drago što sam večeras ovdje. Pitali smo Ildu da li voli da ide u kafane kada se poželi provoda. Volim, kako da ne, i volim Skadarliju jako, tako da baš mi je drago što sam ovde večeras. Da li je tvoj tata volio da dolazi ovde? Pa ja mislim da jeste, u njegovo vreme sigurno da jeste, da. Kafana u kojoj je pevala Ilda bila je omiljena pokojnom Tomi Zdravkoviću.
Ilda nam je pre nastupa otkrila da li će pevati njegove pesme. Tomina biće i tatina biće, boga mi svega. Priznala nam je da obožava Tomine pesme. Ko ne voli da sluša Tomine pesme? Ajde, molim te, svi volimo da slušamo, to je Evergreen. A da li je pogledala film Toma? Nisam još uvek, nažalost, zaista nisam, ali volela bih, sigurno ću to učiniti u nekom narednom periodu. Ilda već neko vreme živi na relaciji Amerika-Srbija. Pa još smo tu nekih mesec i po dana, koliko sam ja razumela, u aprilu bi mi već trebali idemo u Ameriku, pa se malo vraćamo, pa onda opet idemo u junu i bit ćemo celo leto, tako da onda se vidimo u septembru. Ilda u Americi radi kao teniski trener. Da li to znači da je odustala od pevačke karijere? Pa ne, ali moja pevačka karijera je tamo zaista dobra, tako da je to se sad lepo poklopilo i pevanje i sport, tako da eto, ja dosta vremena sad sam bila mesec i po dana baš da radim, što se muzike tiče. A Dali Šaulićeva priprema nove pesme? Nešto nisam oduševljena, dobila sam neke dve, tri pesme da slušam, nije to to. Ja nisam neko ko snima pošto po to da bi se to kao nešto dešavalo, tako da kad se pojavi neka dobra pesma, vrlo rado. Ćerka Ema prava je mamina mezimica. Micika raste, dobra je, hvala Bogu, živa, svoja, ali da je dobro. Pokazuje talent za muziku, jel peva sa mamom? Jako voli da peva, da igra, tako da vidjet ćemo šta će ona odabrati u svom životu. Šta god bude izabrala, želimo joj da bude uspešna kao njena majka, a o dedi da ne govorimo. A vest koja je juče odjeknula jeste ta da su zapravo Anastasija Ražnatović i Đorđe Kuljić raskinuli vezu posle 5 godina zabavljenja. Nedeljama se u javnosti spekulisalo da su Cecina naslednica i njen dečko prekinuli odnos, a sve zbog toga jer su sve manje vremena provodili zajedno u Srbiji zbog odvojenih putovanja i poslovnih obaveza. Dakle, ispostavilo se da je to istina. Razlog raskida je razdvojenost, ali druge u ovom momentu, kako kažu, nepremostive razlike između njih dvoje. A kako Kurir saznaje od izvora, u dupleksu na Dorćolu, gde je do skorašnje pari živeo, od sad će boraviti samo Đorđe, dok se Anastasija vratila kod majke Svetlane Cece Ražnatović. Inače, zanimljivo, i to znate, da su i Cece i Anastasija raskinule emotivne veze u isto vreme. Trebalo je astrologa možda da pitamo kako će teći njihov život narednih meseci, možda bude nove ljubavi, ko zna, ali dobro. Leto kad sam naučila da letim je novi porodični film koji je stigao u domaće bioskope. Reč je o ekranizaciji bestsellera Jasminke Petrović u kojoj su snage ukrstili mladi i odrasli glumci poput Olge Odanović i Žarka Lauševića. I mi smo bili na premijeri ovog filma. Sofija! Spusti tu majicu da ne zajebeš. Samo mi treba još i proliv da dobiješ dete. Premijeru filma Leto kada sam naučila da letim, malo ko od poznatih glumaca je želeo da propusti. A zvezde filma, kao što to obično biva, prošetale su crvenim tepihom. Olga Odanović srećna je što je radila sa decom za koju kaže da su odgovorniji od odraslih. Što se tiče discipline, mladi su bili disciplinovani, u 9 se znalo, svi idu u krevet i to je to. Bili su sjajni, bili su odgovorni kao odrasli. Mada među odraslima ima mnogo neodgovornijih nego dece, moram da kažem. Da li su mlađane kolege nešto naučile od nje tokom snimanja filma? Ja sam od njih naučila mnogo, a njih morate da pitate da li su oni naučili nešto od mene. Ali ja sam od Klare i od ove sve dece koja su božanstvena u filmu, vidjet ćete, naučila zaista mnogo. Olga je posebno srećna jer je u filmu igrala sa dragim kolegom Žarkom Lauševićem. Žarko, pa nemojte o Žarku da pričam. Meni je Žarko bio partner u prvoj mojoj ulozi u pozorištu. Tako da sa Žarkom je veliko uživanje raditi. Ono, sve vam zavisi od partnera. Mlada glumica Klara Hrvanović ponosna je što je u filmu igrala sa velikim glumačkim imenima. Stvarno mi je drago što sam imala tu čast i priliku da sarađujem sa njima i nekako bilo je vrlo interesantno zato što sam imala taj, kao što sam rekao, odnos sa njima gde sam ja mogla da budem opet dete, ali da budem i u svetu glume kao, da kažemo, na stariji način. Da li joj je draža ova uloga ili ona u filmu Jedini izlaz? Više mi je leglo Leto kad sam naučila da letim, zato što je to dečiji film za odrasle i jednostavno više je prigladan mojim godinama i mom razmišljanju, za razliku od Jedinog izlaza koja ima jako tešku temu.
Na premijeri novog porodičnog filma sreli smo neponovljivu Branku Katić. Znam Rašin dosadašnji, jel tako, ovaj rad, tako da znate svi da pravi divne filmove, a ovaj film još se dešava na Jadranu, pa je još malo i za mlađu publiku i mislim da je nešto što zaista nemamo kod nas u ponudi. Neki porodični film gde možete u neko popodne da odete i da zaista uživate u nekoj lepoj priči. Branka kaže da je ovaj film vraća u detinjstvo. Taj miris na Jadranu, znaš, kad osetiš to je sve potpuno čarobno. Ja volim i dan danas da idem na Jadransko more, na obalu Jadranskog mora i uvek mi je lepo. A da li se Branka seća svoje prve premijere? Da, bila je, gde je bila, pa verovatno ovde, film nije lako s muškarcima, baš sam bila mala. To je bilo jako davno. A u redu ispred sale čekala je i pevačica Anabela Atijas, koju dugo nismo videli u javnosti. Veliki sam ljubitelj filmske projekcije, zato što od malena nekako imam tu naviku i hvala Bogu prenala sam to na ćerke, a tu sam večera sa najmlađom ćerkicom koja je prosto oduševljena temom ovog našeg domaćeg filma, jer je i sama u tom nekom periodu i kad sam joj rekla da je vodim, oduševljena je bila. Mnoga deca, ali i odrasli, pohrlili su u Kombank dvoranu da pogledaju novi domaći film, što i mi vama preporučujemo. Da, ja nisam odgledala sinoć film na premijeri, ali s obzirom na to da je tek juče bila, verujem da ću stići ovih dana da odgledam, pa ćemo ovde u studiju razgovarati. A Kolo sreće je priča koja obiluje melodramskim zapletima, intrigama i misterijom. Stavlja mnogobrojne prepreke pred svelikove u seriji, pokazujući nam da mala mesta zapravo nisu samo mirna i ušuškana, već upravo suprotno, puna su tajni, spletki i nekih obrta. A sa nama je danas glumac Ivan Ivanov ili možda publici poznatiji kao Momčilo Adžić. Dobro jutro i dobrodošao. Ponovo u ulozi novinara i ovoga jutra sa koleginicom. Da, možemo li da kažemo dobro jutro kolego? Dobro jutro, možemo, zašto sam ne kratak period radio kao novinar, čak jedno vreme i kao reporter, mada nikada nisam smeo da kažem za sebe, to sam i u nekim intervjuima govorio, pitajte kako je to, koja je razlika između glumca i novinara, ogromna je razlika i voditelja uz novinara, ogromna je razlika, ali sebe nikad nisam hteo i nisam smeo da nazovem novinarom, zato što imam poštovanje prema ljudima koji to rade ozbiljno, a ovo je bio moj izlet, zapravo dugogodišnja priprema za ulogu Momčila Adžića. Dugogodišnja, kada kažemo dugogodišnja, opet s druge strane izlet, koliko je to trajalo od prilike kada se sve sabere? Pa za mene predugo, nekih 7-8, možda i 9 godina. Sad ja pokušavam to da smanjim. Ali moram priznam da je to vrlo, vrlo jedan dinamičan i dobar posao. Naravno, kad možeš i smeš da ga radiš onako kako se radi. Pošto i to je bila jedna od glavnih karakteristika i postupaka negde glumačkih kod Momčila Adžića, to je da se stalno gledaš preko ramena. Novinar uvek nekome smeta. Da li je on onaj koji je okrenut ka opoziciji ili onome ka režimu i vlasti, sve jedno je. Uvek nekome smetaš, pa makar radio i estradu i sve to, i tamo možeš da zasmetaš. Čim nešto kažeš i to gurniš u etar, nekome će sigurno da zasmeta. To me negde i naučilo da ne mora svako da te voli i da ne moraš da budeš u svemu omiljen. Jel si lakše onda ušao u ulogu Momčila? I kako je imati taj izlet u novinarske vode, kako ti kažeš izlet, a kako je kada pred kamerom treba? Zapravo si u oba momenta pred kamerom, samo što ovde je jedna situacija, a ovde druga, moraš i da glumiš. Pa bilo je tu zanimljivih situacija i kao novinara i reportera jedno vreme. Silom prilika sam to morao, delom i želeo da vidim, pošto me svašta nešto u životu interesuje i volim da zavirim, da pogledam život iz svih uglova, da nađem neki svoj rakurs da bih sutra znao eventualno to. Mislim, to je jako bitno za umetnost, da prođeš, pogotovo za glumu, dramu i komediju, da prođeš sve te situacije u životu i lepe i ružne, naročito ružne, da bi došlo i do tih lepih. Dakle, pripremajući se za celu tu priču u dugogodišnji, onda vidiš... Čili si se prvo nasmeo kada si dobio ulogu, zapravo kada je Momčilo došao ovde u video scenarij? Na castingu je bilo dve opcije, dobro, potpuno suprotne. Jedno je bio Ludi spasa,
a drugi je bio Momčo Lačić. I onda su oni naravno prepoznali svojim dobrim okom u Smart mediji da je bolje da radim ovo i za mene i za njih, jer ne znam kod bi otišao li spas u mom izgledenju. Dobro, ali nema mnogo baš razlike, s obzirom na to, evo, dobacuju mi iz režije, kažu da si igrao i neke scene u seriju u kojima si bio potpuno više nag nego obučen, tako da ovaj je tu i Ludi spasa onda mogao da... Našao sam deo Ludog spase u Momči Luadžiću. Vrlo je zanimljivo to, sad kad kao kroz sve to prođeš, i stvarno sam imao ludačke situacije i kao reporter i novinar. U jednom momentu istakao bih jedan deo, a to je jurili smo bombaša u 5 ujutru koji je ušao u vladu Srbije pre nekih, ne znam koliko to je bilo, 4-5 godina. Dobro. To je bila ozbiljna situacija. Mi smo se jedini zatekli u tom momentu u gradu u 5 sati ujutru i sad kao glumac nikad ozbiljno ne shvata šta je posao, ali ubaciš se sad u tu celu priču i sad si novinar. I stvarno smo prolazili neke barikade, tada je deo oko vlade bio zatvoren i mi smo pokušavali da što bliže uđemo. Sticaj okolnosti je bio da je kamerom bio ovaj bivši policajac, pa je sa kolegama dogovorio. Mi smo jedini došli do tog, u tom momentu do same vlade i bukvalno jurili ga zajedno sa policijom. Dobro, verujem da ti tad nije bilo smešno. Što, nije, to što nije, se sada smemo, to je zato što je otklon vremena. To je bila ozbiljna situacija, jer to je kao jedna ozbiljna novinarska situacija, onda ulaziš u ove priče i to je dobra potka za sav ovaj posao koji sam naknadno radio. I zapravo to jeste da stalno gledaš ko je iza, šta je, ko te prati, šta bi neko... I imaš taj osjećaj da te, znaš, iz kičme neki žmarci. Tako da imao sam dobru osnovu za Momčila. Momčilo je neko ko u prestonici radi kriminal, radi malverzacije, sudstvo, mito, korupciju i tako dalje. I onda kaznom, jer neko me zasmetao, šalju ga u selo da radi intervju sa nekom prodavačicom jabuka koja je dobila 6,5 miliona. Međutim, on i tu nađe problem, čovjek i problem. On uvek ulazi iz problema u problem. On je problem sam po sebi, rekla bih. Kakva je... Zar i najbolje se snalazi u problemima? Pa, i ako ga nema, on će ga napraviti. Ali pazi, to je dobro, snaći se u problemima. Da. Kakva je bila saradnja sa ekipom? Sad, to je ona uobičajeno negde da to se bude odlično, da to svi izgleda zaista onako upeglano potpuno. Šta je kada se ugase kamere? Kako je bilo na snimanju? Kako je to izgledalo? Ovo je zaista, mislim, svi uvek govore, ja volim da kažem i kad nešto nije najbolje. Međutim, ovde ne možeš da nađeš problem. Ja mislim da smo mi toliko više dosadni ovoj produkciji, jer nemamo problema, ne pravimo probleme, ne dolazimo, ono kao Nemci radimo, međutim mi se družimo. Bio je problem prvih nekoliko dve dana, ja vidim da nešto nismo u kafani, ne idemo u kafić, svi nešto odgovorno dolaze, rade, ukucaju se, otkucaju se, idu kući. To je samo prva nedelja bilo, da? Prva nedelja. Onda je došla ta druga famozna nedelja, onda smo krenuli da se družimo. Bilo je pitanje, čekaj ljudi, kako ćemo da uđemo u kadar, da ukrstimo poglede kad ih nismo ukrstili prvo. U kafani, pa normalno. Moramo da se upoznamo. Dobro. Mislim, mi koji se neki ne znamo. Ima dobar deo ekipe se i zna ranije, ali uvek, naravno, nađeš nekog koga ne znaš. Tako da stvarno nema nikakvih problema. Ušli smo u to otvorena srca, bez nekih sujeta. Mi smo poznati po tome da ima ega, ima sujete, onoliko u našem poslu i treba da ima, ali to treba da kontroliš. A kako ti rešavaš sujetu i ego? Teško. Kako, kada se boriš, ti si svestan toga? Evo sada si rekao ima toliko i sujete i ego. To je najbitnije da si toga svestan. Kad onog momenta kad osjetiš da ti nešto pravi problem, da sad ti tu osjećaš neku zavist, zašto ovaj ovo, zašto onaj ono, gde sam ja u toj celoj priči, kad vidiš da ti se rađa, da počinje da raste taj ego, manijak u tebi, da osjećaš sujetu, da osjećaš sve to, to je nemoguće. To je, mislim, osnovno je da priznaš sebi, pa i drugima. Da bi rešio taj problem, onda moraš da napraviš malo otklon, da napraviš od sebe u tom momentu budalu, da bi se vratio u normalu, da shvatiš da nisi neko, nego da si niko i da treba da radiš u korist ekipe, u svoju korist, jer to sujeta je okej dok je ona neki 50%, što te pokreće i konkurencija i sve to merenje i gde bi mi, šta bi, gde si ti u odnosu na ostale. To je sve lepo dok te pokreće. Onog momenta kad krene da te koči, a to je, znaš, i u svom poslu, tu si se ukupo i to ubi odmah. A ko ti pomogne tada? Da li sam sebi ili ipak
imaš pomoć. Iskreno, žena mi dosta... Ozbiljno? Ozbiljno, dosta mi pomažu to. Ona mi je neka mera. I stvarno treba da imaš i neki prijatelji, i porodica, ali neko ko ti je najbliži i negde sam izgradio i taj svoj ovaj sistem da osetiš. Mera je nešto koju moraš da imaš u svemu. Osjećaj mere kod nas, ja mislim da je odavno pregažen i otišli smo u neke krajnosti, tako da ovaj, žena mi je dobar kontrolni toranj. Kad letim tako u magli kao guska, ona mi kaže tu sad ne, ovo ti ne valja, ovo ti... Izvoli sleti tu. Tako je, treba da imaš... Je li to znači da si sa njom najiskreniji ili i da li je ona jedina osoba sa kojom si u potpunosti ogoljen, pošto znam i da pišeš, to sam pročitala, i pišeš i neke misli, zapisuješ ideje, imaš, kako kažeš, nekada i sulude, a nekada sasvim dobre, tako da... Da, ono, najiskreniji sam, ona mi je najbliža osoba. Pored čerke, sa čerkom još ne pričamo o tim stvarima, ali smo vrlo iskreni. Dobro, malo pre smo rekli, on ima 6 godina. Ne bi bilo baš i prikladno. 6 godina, ne bi čuo sve. Ali gradimo taj odnos koji treba da bude iskrenost. Šta god da si, kako god da si glupost napravio, ko god u porodici kaže se i onda rešavamo problem. Da, to je supruga i to su i neki bliski prijatelji, bliske kolege. Međutim, ta prva nedelja je bila zanimljiva kad smo ušli u taj razgovor sa kolegama i sad u kafanu se ide da ne bi pričao mnogo poslu. Međutim, vidim da se to nastavi. I sad pričamo o poslu, ceo dan radimo i onda sad umjesto da se relaksiramo, zato se to tamo ide, krenu da pričaju dalje o poslu. I rekao, hoćete, prestanite, molim vas, pričamo o viceva, pričamo o nečemu drugo, da se relaksiramo. Kaže, si nekad razmišljao o sebi kao glumcu? Znaš koliko me boli uvo da više razmišljam o tom? Mislim, kad prođu neke godine, prestaneš da i ne treba, to je opterećenje. I zato pričaš sa prijateljima o nekim drugim stvarima, sa suprugom o nekim drugim stvarima. I ona ima tu meru da kaže, dosta si pričao o tome, sad idemo nešto drugo. Je li ti oprostila? Prvo, je li si sam sebi oprostio? Drugo, je li ti ona oprostila što nisi bio... Ljubavne scene. Dobro, to verujem da je deo tvog posla, ali ono što si jednom prilikom rekao je da ne možeš da prežališ što nisi bio na porođaju, je li si uspeo za ovo vrijeme da oprostiš sebi i da ti ona oprosti? Pa nisam, evo napravit ćemo, ja se nadam u skorije vreme, neku reprizu, pa ćemo to da popravimo. Dobro, paziš što si rekao, kad kažeš uživo i ovako javno, to ti je to, nema snimanja. Da, situacija je takva bila, da prosto je bilo toliko posla da možda u tom momentu, naravno, našlo bi se vreme za to i odvojilo bi se, mada porođaj nije nešto što možeš baš da isplaniraš, za razliku od predstava, snimanja i tako dalje. Ali sigurno da bi se sada našlo vremena za to. Evo, to je, ja mislim, jedna od redkih stvari koju nisam video, morat ću da zavirim i u tu situaciju. Još to nisi uspeo. Da, možda sledeći put igra nekog ginekologa, akušera ili... Pazi, moram da pročitam jednu rečenicu iz tog intervjua, imam ga ovde, kada si rekao još to nisam probao. Kaže, umeo sam da jedem parizer sa radnicima u blatu temeljne jame na građevini pre podne, a uveče da igram na sceni Narodnog pozorišta. Moje logično pitanje bi bilo, jel si želeo ili si morao? Pa, iskreno, ima i jednog i drugog. Tada je bilo prilično malo posla. Snimala se 1 do 2 serije godišnje. Predstava je bilo malo. Bili smo u recesiji, onoj čuvenoj 2008, 9, 10, 11, 12, tako dalje. Međutim, imao sam stice okolnosti i bio takav da moja porodica ima geodetsku firmu koja se bavila i delom u građevini i ja sam se našao tu da menadžerišem, ali da idem i na teren. I onda se desila te situacije i ja sam taj period obožavao svom životu. Zaista, bile su i probe u Narodnom pozorištu, radili smo od Cara Edipa, tada uveče se igraju predstave umeđu vremenu, a uglavnom prepodne sam bio na građevini i ja sam obožavao taj period. Jer prosto volim da ima taj kontakt sa tim ljudima koji su pri zemlji, na nogama, koji tu sedneš, pojedeš pola kila leba i parizer i malo majoneza, kečap i popiješ pivo sa njima. I onda čuješ takve životne priče koje to ne može da se napiše. To što kaže, ne bi ga ni kusti izmislio. Te leteće mlade su ništa za ono što možda sediš bukvalno u blatu sa tim ljudima i pričaš o tim njihovim životnim pričama, da mu je porodica 200-300 km daleko negde u Crnoj Travi ili u Vranju, u Pirotu, a ti sediš sa njim i on, recimo, 3 meseca nije bio u kući.
i šta je on sve umeđu vremenu preživio, to su nevjerojatne kako žive njih 20-30 u jednom, 50-60 kvadrata. To, mislim, to je život koji treba videti da bi došao na scenu, da bi ušao u kadar i nosio neku težinu sobom i da bi na kraju mogu i da se sprdaš sa životom, da bi možda radiš i komediju. Jel tvoj život komedija, drama, i ako posmatramo kolo sreće kao dvostranu, odnosno ajde i višestranu kolo je zapravo... Da, stalno se okreće. Stalno se okreće. Možeš da kažeš za sebe da si srećan čovjek? Pa ja sam zasigurno srećan čovjek. A morao sam da prođem i kroz te situacije koje nisu bile i presrećne. Ja bih više volao da kažem za sebe da sam radostan. Pošto je sreća nešto što je vrlo oročeno, što je kao reklama, vrlo kratko, agresivno i dok se ti okreneš i dok shvatiš da je ta sreća tu negde, ona je već i prošla. Ona sedi na svojoj razvalini. Radost je nešto što je ujednačeno, nešto što životom već moraš dođeš do nekih mudrosti, do nekog mira, do nekog balansa, a da bi došao do te sreće ili radosti, mora da prođeš i kroz to da malo upoznaš život koji nije baš uvek prelep. I mislim da ljudi prave te probleme sebi u životu jureći za tom srećom. Čak i ti koji hoće da skupe brdo novca kojim stalno nedostaje još neki milion ili moć ili uticaj, su zapravo neki mali ljudi koji traže neku svoju sreću i svi je tražimo, a uopšte ne razmišljamo o tome koliko ćemo štetu da napravimo nekome drugom. Ne znam šta će im tolike pare, tolika moć i uticaj, valjda da bi učinio nešto dobro. A koliko je dobro, to možemo da vidimo svuda u svetu i kod nas. Jel slaviš ove godine dve decenije, ako se ne varam, otkako si zvanično... Jel bio jubilej već ili... Bio, kako se bavi poslom. Pa tako je, otkako se zvanično glumac, eto tako da kažem. Pa sad će, u stvari, sad je u maju, ja mislim, 22. Već sam vrlo rano krenuo da radim kao student i ako sam bio na privatnoj akademiji, to je bilo skoro pa zabranjeno. Drago mi je da se ta stvar između državnih i privatnih polako izjednačava. Evo, treba 20 i nešto godina da se to desi. Hvala Bogu, pa se to desilo. 20 i nešto godina, ali evo, bilo je tu izleta, malo i u novinarstvo, malo u voditeljstvo, malo u zabavu, malo u građevinu, ali je sve vreme bila gluma tu. I, znači, nije bilo nekih velikih prekida. U Narodnom pozorištu sam i dalje spoljni saradnik. Nažalost, otišao sam jednom da pitam da li možda se radi nešto, dobije neka plata. Oni su rekli, računamo, evo ja računam i dalje da oni... Koliko je prošlo već, koliko računaš? Pa 22 godine sam u Narodnom pozorištu kao saradnik. Bilo tu predstava i predstava. Vrlo rano sam krenuo i bilo je ono da će se nešto desiti, međutim nije se nešto posebno desilo. Možda i ne mora, ima kome to treba, možda meni to ne treba. Tako da, bilo je i drugih pozorišta i... Dobro, imaš i gostovanja. I gostovanja. Meni je drago da se... Možda i ne zatvoriš u jedno pozorište, tu je bilo raznih. I večernja scena, i jako mi je drago što radim i dalje dečiju scenu i radim za decu, to mi je fenomenalno. Tu nije ni zarada, to je jedan trening i to je jedna razmena energije. I ne volim kad kolege kažu da tu nema varanja. Varamo decu i tekako. Čekaj, čekaj. Ako ne možeš dete da prevariš, onda ne možeš da prevariš. A deca su najiskrenija. Ali pozitivno. Jesu oni iskreni. Baš u tome ta igra je varanja. Mi varamo njih, oni varaju nas. Ali to radimo iskreno. Jel vodiš Kalinu u pozorište, inače ćerku tvoju? Da, u poslednje vreme manje zbog cele ove situacije, ali ona je bila očarana u ove pozorište kad je vrlo rano i videla. Sa neke 2-3 godine. Pa dobro, u statu, normalno. Još jednu bih voljela da mi prokomentarišeš. Evo, dobro, ostavila sam za kraja, možda je trebalo i na početku da te pitam, je li istina da si odbio da upišeš glumu preko veze? To je neki podatak koji postoji na internetu o tebi. Šta se tu zapravo dogodilo? Jes. Nisam to dugo pričao i eto, to je ta situacija da je bilo tu raznih ponuda. Ja sam prvi put pokušao da upišem posle 3. godine kod Vidog Njenović u Novom Sadu, došao do poslednjeg kruga. Desilo se šta se desilo, bio prvi ispod crte. Međutim, posle je bilo nekih ponuda, ja ne bih da pričam o imenima. Dobro. Ali neko vrlo jak, tada je to bilo sam vrh. Koje to godine bilo?
pa to je 97. Da se to dogodi na nekom drugom mestu i ja nisam to odlučio zato što je postojala sumnja kod mene da ti ćeš celog života sumnjati na koji način si ti tamo došao, onda ćeš biti označen kao neko ko je na taj način došao. Ali to je jedna tema o kojoj mi trenutno nemamo vremena, ali bi trebalo da se bavimo. To mi svi znamo prečutno da do toga ima protekcije, mita, korupcije od uvek, sada i na državnim i na privatnim. Kako ti kažem, ali ja nisam bio siguran da je to dobar put, zato sam odabrao ove stranputice. Ali si došao si tu gde treba da budeš, jer kolo sreće je to. To je kolo sreće, to se okreće stalno. Danas jesi, sutra nisi, nikad se ne zna gde ćete odvesti život i nema što se sakrije, mislim. Imaš, neko ima više dara, neko ima manje, nekoga nema. To svi vide, to vide i reditelji, to vide producenti, to vidi publika na kraju krajeva i dođeš tačno tamo gde treba da budeš. Pazi, otvorio si temu za naredno gostovanje u kojem ćemo pričati, ali pošto si mi evo i kolega, a pošto si se dugi niz godina bavio ovim poslom, hoćeš da zajedno zapravo ti da odjaviš ovu emisiju. Dakle, ovo je bila još jedna redakcija, pratite nas i sutra od 7 do 10. Evo, moj kolega i glumac Ivan Ivanov odjavlja ovu emisiju. Ajde da te čujem. Hvala vam što ste nas gledali i ovo jutro. Anastasija i ja završavamo ovo jutro. Vidjet ćemo se ponovo nekim novim temama. Do tada ljubimo vas i pozdravljamo. I uživajte u životu. Ako je danas teško, ne znači da će sutra biti još teže. Ništa nisi znao da odjaviš kako treba. Ništa, secite ovo. Doviđenje. Ovo je bila još jedna redakcija. Prijatno. Prijatan dan.